Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite intervju produkcije Balkan Info, moje ime je Nemanja Oblaković. Moj današnji sagovornik je gospodin Goran Nikolić, teolog. Gorane, hvala vam što ste se odazvali mom pozivu. Hvala i vama što ste me pozvali na produkciji Balkan Info. Postoji jedna zbirka pesama Miroslava Antića i zove se Kako zamišljam nebo, a kada ljudi zamišljaju nebo, onda obično zamišljaju i nekog na nebu. Da li možda prečesto grešimo u percepciji gospoda? Jako je dobro pitanje, zato što kada pratimo polje teologije, svi narodi imaju svoju percepciju, svoju sliku kako izgleda nebo. Recimo, interesantno je kada slušamo šta muslimani misle, oni imaju neke ideje, to je raj, tu su one device i tako dalje, tako da oni svileni jastuci. Onda recimo kada razmišljamo o vernicima nekih drugih grupa verskih, hrišćanskih, oni to razmišljaju da tamo se nalaze crkve sa zvonicima i tako dalje i tako dalje. Međutim, slika neba, mi nemamo previše informacija u Bibliji kako će izgledati zemlja kad bude bila obnovljena. Dakle, kad kažemo nebo, mislimo na dve stvari, teološki govoreno, onako kroz biblijski tekst. Prvo, nebo podrazumeva mesto gde Bog obitava. Dakle, to je mesto gde je Božji tron, gora zborna, gora Božja, gde se nalazi kuća Božja i možda u ovom vremenu, a i u prošlim vremenima, jedna od knjiga koja opisuje taj prostor je Henokova knjiga. Dakle, imamo opis kako izgleda nebo, to jest kako izgleda kuća Božja i kako izgleda to mesto. S druge strane, opis tog mesta, tog prostora, fizičkog prostora, to nije imaginarni prostor, takođe je opisan u knjizi Otkrivenja, gde imamo u 15. poglavlju opis Božjeg trona, Božjeg mesta, kako izgleda, vrlo mali opis kako izgleda prostor oko te ogromne Božje građevine. Takođe u Jevrejima poslanici, oni koji čitaju Bibliju i poznaju, znamo da je hram koji je načinjen, dakle Solomonov hram, posle onaj obnovljen Zorovaveljov, je replika nebeskog hrama. I naravno, kada čitamo knjigu Otkrivenja 21. 22. poglavlje, imamo opis obnovljene zemlje, gde kaže novo nebo i nova zemlja. Kad se kaže novo nebo i nova zemlja, misli se na obnovljenu zemlju na kojoj mi živimo. Dakle, to nije klasično uvreženo mišljenje kod ljudi, jeste da postoji raj, neki prostor negde postoji, gde kada ljudi umru, oni odlaze tamo, da tamo obitavaju. Međutim, Biblija ne govori o tome, ona govori o obnovljenoj zemlji i govori o mestu gde je Božje prebivalište. I imamo takođe opis tog Božjeg prebivalište u knjizi o Jovu, prvo i drugo poglavlje, gde se opisuje gora zborna, gde se opisuje prostor gde dolaze predstavnici svih stvorenih svetova na skupštinu Božju. I predstavnik ovoga sveta u knjizi o Jovu je bio Satana. Pita njega Gospod, odakle ideš i gde si bio? Kaže, pa eto, prohodim zemlju i obilazim. I Gospod ga pita, jesi video mog slugu Jova? Kaže, nema tako dobrog čoveka na zemlji kao što je on. Tako da kada govorimo o realitetu Božjem, kad govorimo o nebu, možemo govoriti o obnovljenoj zemlji, s jedne strane, i to je nešto zaista fascinantno, to je nešto slično kako je bio Edemski vrt, prilikom stvaranja, ali to nije bio celokupan prostor u kojem mi živimo tako udešen i tako sređen, ali kada Hristos dođe, kada se završi plan spasenja, sada ne objašnjavamo prvi, drugi, treći dolazak, onda će zemlja biti obnovljena i celokupna će biti pretvorena u Edemski vrt. Ono što nas takođe fascinira u biblijskom tekstu, kad govorimo sada o mestu Božjeg obitavanja, Hristos kaže da se ne plaše srce vaše, verujte Boga i mene, verujte, Evanđelje po Jovanu 14.1-3, kaže, mnogo je stanova u kući oca mojega, da nije tako, kazao bih vam, idem da vam pripremim mesto i kad otidem i pripremim vam mesto, opet ću doći da vas uzmem da vi budete gde sam ja. I sada u Otkrivenju 21. poglavlja imamo opis Novog Jerusalima.
čije su dimenzije kolosalne. 2200 km je jedna stranica, on je četvorugaona građevina, 2200 km je druga stranica i 2200 km u visini. I to je mesto gde mi imamo stanove. Dakle, ja to zovem apartman i svako će imati svoju parcelu kad zemlja bude bila obnovljena, ali tu ćemo imati apartmane i tu je Božji presto i Jagnjetov. Dakle, u toj građevini koja će biti sad spuštena, kako će to da se odigra, prosto to je za naše pojmove nezamislivo da se tako nešto desi, ali baš tamo stoje reči, kaže Jovane, zapiši ove moje reči, jer su verodostojne i istinite. Tako da je, šta je nebo? Onda sada da ga definišemo, šta je ono u kontekstu života. To je ono što Biblija kaže, mesto gde nema smrti, gde nema bolesti, gde nema žalosti, gde nema tuge, gde nema raspadanja. Dakle, kad kažemo nebo, to je savršeno mesto za savršen život, gde nema stresa, a možda je najlepši dar neba zapravo što nema stresa i večna mladost. Kada govorimo o samom Gospodu, pre nekoliko godina je izašao roman koji se zove Koliba i tu je Gospod predstavljen kao tamnoputa žena. Da li smo možda i suviše vezani u sliku posedelog starca sa bradom? Pa ta slika nije slučajna. Ljudi koji čitaju Bibliju, ali to je samo, zašto, recimo, sad da pokušam da odgovorim na to pitanje direktno. U knjizi proroka Daniela, 7. poglavlja, imamo opis Ben Elohim, sina Božjega, koji dolazi na oblacima do pradavnog. Za njega se ne koristi termin Bog, nego se koristi termin pradavni. I onda kosa mu je bela, sedi na tronu, lice je kao sunce i tako dalje. Dakle, to je opis materializovanog Boga. I to je zašto se tvorac tako prikazuje. Zato što taj prikaz zapravo je, on svakako ne izgleda kao starac i nije starac, ali odražava mudrost, zrelost, apsolutno znanje i apsolutni autoritet. Jer u stara vremena, danas to nije više slučaj, ali u stara vremena seda kosa, bela brada, dakle, taj stameni stav čoveka zrelog predstavlja neko ko je autoritet. Tako da kada gledamo, kada čitamo biblijski tekst, mi imamo takav opis tamo. Međutim, imamo i druge opise gde je opisan, recimo kada se opisuje Hajlel, Satana, u 28. poglavlju knjige proroka Jezekilja, onda imamo, da za njega se kaže da ga je pokrivalo svako drago kamenje i da je on bio taj koji odsijava slavu Božju. Znači, on je bio gorući heruvim koji stoji pred Božjim tronom. Zapravo, mi kad kažemo Bog, tamo u 1. Mojsijevoj 1. glava 26. i 27. stih kaže da načinimo čoveka po svojoj slici, kao što smo mi. I ne može biti žena, mora biti muškarac. Tako da i linija spasenja ide kroz muškarca, dakle, preko muškog roda to ide. Bog je tako odredio. Tako da kada govorimo o Bogu, o njegovom izgledu, on se nama otkriva da ga mi bolje razumemo. Dakle, sva otkrivenja njegovog lika, njegove kose, njegove blistave slave je dato da bi ga mi bolje razumeli, da bi ga bolje shvatili, a ne da je on baš takav. Dakle, on je mnogo više, jer kaže recimo Isaija 55, kaže koliko je nebo više od zemlje, toliko su moji putevi više od vaših puteva i moje misli više od vaših misli. Ne možete me s ničim uporediti. Ne postoji ništa sa čime bismo mi mogli njega da uporedimo. Ali kad on hoće da komunicira sa ljudima, sa stvorenjima, onda on pojavljuje se u obliku da može da komunicira. U suprotnom, to ne bi bilo moguće. Ali možemo razgovarati o Božijim delima i dosta se diskusija vodi o samom nastanku zemlje za 6 dana. Postoje ljudi koji kažu koliko je Gospod svemoćan, zašto sve nije stvorio u jednom trenutku, a opet drugo pitanje je da li 6 dana predstavlja 6 dana ili zapravo predstavlja ciklične intervale. Da, to je veliko pitanje i o njemu se danas jako diskutuje, zato što klasična fizika kaže da je zemlja, to jest da je univerzum star 13,2 milijarde godina, dok biblijski izveštaj kaže da je zemlja
uređena. Sada kad kažemo, apostol Petar kaže, oni namjerno ne žele da znaju da je zemlja od vode i iz vode. Mi kada čitamo izveštaj o stvaranju, dakle stvaranje ove zemlje nije u beskonačnom ništavilu, nego je stvaranje iz vode. Kaže Berešit bara Elohim, u početku stvori Bog nebo i zemlju, zemlja beše bez obličja i pusta i duh Božji je lebdeo nad vodama. Dakle, duh svet je lebdeo nad vodama. Bog je samo za 6 dana uredio ovaj svet, dakle, gde mi živimo, za doslovnih 6 dana sa 24 sata. Mogu je on to da uradi u deliću sekunde. Ali on je, Bog je esteta, on je umetnik, on voli fine detalje. Tako da je on to sve onako za 24 sata najprije odvodio svetlost od tame, pa je onda odvojio kopno od vode, pa je onda stvorio biljke od 3. dana, pa je 4. dana stvorio sunce, mesec i zvezde. I taj 4. dan pravi problem teoriji velikog praska, zato što mnogi hoće da kažu da je Bog stvarao kroz veliki prasak. Ali ako je Bog stvorio 4. dana sunce, mesec i zvezde, a zvezde bi trebale da budu stare 13 milijardi godina, nekako ta priča se ne može uglaviti u biblijski tekst. 5. dana stvara dakle ptice i životinje i 6. dana stvara kopnene životinje i stvara čovek. Čovek je stvoren 6. dana i 7. dan je odvojio, to je isto stvaranje i 7. dana, to je posebno vreme koje on odvojio da stvoreni čovek provede sa njim. Dakle, svih 6 prethodnih dana on je koristio vreme 24-časovno, pošto je sunce, mesec i zvezde određeno. Stvoreni su da svetlo je videlo veliko i videlo malo i da određuju dane, mesece i godine. Dakle, da imamo 24 sata i to vremensko. I onda dolazi 7. dan kada Bog provodi svo to vreme sa svojim stvorenjima, to je sa Adamom i Evom. I dakle, umjesto da stvara, on tada kreira tu duhovnu zajednicu sa čovekom. To je šabatni dan. Dosta ljudi taj 7. dan nije dosta percepiralo kao zbližavanje, već isključivo kao plandovanje i odmor. Da, većina ljudi kada govorimo o danu od odmora smatraju da je to relaksacija, sportska aktivnost, trčanje, plivanje. Naravno i to može, nije to nešto veliki problem, ali je suština dana 7. koji je Gospod izdvojio specifično za njega i čoveka da dođe do bliske zajednice između Tvorca i ne samo da dođe do bliske zajednice, nego blagoslove koje on izliva 6 dana, 7. dana su dupli blagoslovi. Dakle, mnogo više blagoslova izlije tog 7. dana zato što je on direktno prisutan na najdirektniji mogući način i ne samo da je direktno prisutan, on jednostavno tu kada je prisutan, on oplemenjuje dušu onoga koji je to prihvatio, taj dan njegov. Jer kaže tamo u Mojsijevim knjigama, da je to spomenik stvaranja Božjega. Koristi se u engleskom jeziku monument. Dakle, nešto što je Gospod odvojio da bude znak između njega, i za reč znak se koristi termin ot, da bude znak između njega Tvorca koji je stvorio nebo i zemlju i čoveka koji je stvoren, dakle, 6. dana, da budu u najprisnijoj mogućoj zajednici, u najprisnijim mogućim odnosima. Tako da je to nešto izuzetno. E sada, ta priča da su to dugački geološki periodi, vremenski odseci, ne funkcioniše, zato što ako je Bog stvorio 3. dana biljke, a sunce 4. dana, pa je prošlo 1.000.000 godina od 3. do 4. dana, mislim, kako su biljke mogle da opstanu? Bez svetlosti nema fotosinteze, nema ničega. Tako da ta priča i svaki pokušaj zapravo da se evolucija i evolutivni procesi koji naravno ne postoje, da se uguraju u izveštaj o stvaranju nema nikakvog smisla. Zato oni kažu da Mojsije to nije baš najbolje znao, najbolje razumeo, on je tu nešto pisao i to je mišljenje ljudi onoga vremena. Međutim, odgovor na to mišljenje jeste da ako Mojsije nije znao, Bog je odlično znao. Nikad, znači čitamo biblijski tekst, nikada on nije demantovao ono što je zapisano, ni preko Isaije, ni preko Jeremije, on se stalno obraćao ljudima preko proroka i direktno, nikada nije demantovao izveštaj o stvaranju, uvijek se poziva na njega, to je temelj cele Biblije. Ako prvu stranicu Biblije uklonimo iz biblijskog teksta,
možemo je slobodno Bibliju baciti u kontejner i prestati pričati bilo kakvu priču o Bogu. Ako prva rečenica Biblije nije tačna, Berešit bara Elohim, u početku stvori Bog nebo i zemlju, onda ne vredi diskutovati dalje o svemu onome što tamo piše. Međutim, istorijski gledano, geološki gledano, biološki gledano, na svaki mogući način mi vidimo da je apsolutno to što tamo stoji apsolutno tačno. Pošto ste pomenuli samu teoriju evolucije, u kojoj meri je Darwin negirao Gospoda? Dosta ljudi tvrdi, dosta naučnika, da je to kasnije zloupotrebljeno i da se on više bazirao na samim varijacijama između vrsti. Pa sad tu ima tu puno priča kada govorimo o Darwinu. Međutim, Darwinova teorija evolucije je osmišljena da slomi izveštaj o stvaranju. Dakle, kaže Roger Morneau, on je, sad nije važno, ali kaže on, dakle, pošto je razgovarao sa tim nekim od palih anđela, kaže, cilj je bio preko Darwina da se sruši izveštaj o stvaranju. I kaže, najinteligentniji pobunjeni anđeli koji su zbačeni na zemlju su direktno davali inspiraciju Darwinu da piše to delo Poreklo vrsta, zato što to delo Poreklo vrsta treba u potpunosti da slomi izveštaj o stvaranju. Međutim, celokupna Darwinova teorija, kada je stavimo pred najveću enigmu tvorevine Božje, to je ljudski DNK, zapis u ljudski DNK, ne samo ljudski, nego u svakoj ćeliji živih bića postoji zapis, knjiga života. Svaka promjena u knjizi života, u genomu čoveka, svaka promjena je katastrofalna. Dakle, ne postoje korisne mutacije unutar ljudskog DNK. Svaki put kada ljudi naprave neku brljotinu i nešto promene, kao što sada vidimo slučaj, onda tu nastaju teški problemi po onu jedinku kod koje se to zapravo desilo. Tako da Darwinova teorija je samo jedna obična teorija i jako je daleko od istine. Zato što je istina samo u Svetom pismu, u Božoj reči, i Darwinova teorija je osmišljena. Jer mi imamo tu više osoba, imamo Darwina, imamo Freuda koji je tu psihoanalizu napravio, imamo Wagnera na polju muzike, imamo Marksa i Engelska, sve to nekako u isto vreme. Znači svi oni se u isto vreme pojavljuju na istorijskoj sceni. I vidimo da zapravo to je jedna čitava armada koju je Satana pokrenuo, pošto je to bio period racionalizma, dakle racionalni um je ključ svega, i oni su hteli u tom periodu racionalizma da slome izveštaj o stvaranju. Međutim, izveštaj o stvaranju sada, sa znanjima koja imamo, je ne samo potvrđen, nego je debelo potvrđen. Dakle, to stoji mnogo čvršće nego onda. Jer Darwin mnogo toga nije znao, on je video da postoji varijacije unutar vrste, ali te varijacije nisu evolucija, nego je to genetski materijal koji je zaključan u svakoj jedinki, tako da može da bude i ovako i ovako, nije mutacija, nego se samo otključa da bi ta vrsta mogla da opstane u određenim okolnostima, nije mutiralo to, nego je samo nešto zaključeno, a nešto otključeno. Kod leptira, recimo, vidimo, negde su beli, a negde su crni da bi se prilagodili kori drveta, recimo, da se sakrive. To sad ima ljudi koji se bave genetikom, oni to daleko bolje mogu da objasne od mene. Pa svaka mutacija je u suštini degradacija. Tako je. To je prva stvar koju smo naučili na času biologije, jeste da je svaka mutacija štetna po jedinku kod koja se desi u ćeliji. Dakle, izaziva katastrofu. Vama je poznat stih, to je onaj koji stoluje nad krugom zemaljskim. Da li Sveto pismo nudi odgovor na oblik same planete Zemlje? Da, to je interesantno pitanje. Ono je zadnjih 6-7 godina eksplodiralo, pa su onda svi ti sajtovi desetine i stotine hiljada obrisani, nestali su sve YouTube-a. Dakle, postavlja se pitanje, Biblija se prvo ne bavi pitanjem oblika Zemlje, prvenstveno. Dakle, to njoj nije cilj, njoj je cilj da odgovori na pitanje kako čovek može biti spašen. Međutim, kada čitamo sve biblijske tekstove koji postoje u Bibliji, koji govore o tome kako izgleda naš realitet, naša realnost, onda biblijski tekstovi koriste u hebrejskom jeziku, govorimo o Starom Zavetu, dve reči. Imamo hug, koja označava kružnicu, i imamo dur, koja označava loptu. Kada govori biblijski tekst, najviše imamo u Isaiji, u psalmima, u knjizi o Jovu,
I tu i tamo još na drugim mestima tekstovi koji govore o geografiji, to jest o obliku ovog našeg sveta, ona uvijek koristi termin hug. Nikad ne koristi termin dur. Dakle, u svim stihovima, nema ih previše, ima ih ukupno, ja mislim, negde oko 75 stihova koji se direktno tim pitanjem bave, ali ne da bi se bavili tim pitanjem, nego onako usputno se to spomene, u psalmima i na drugim mestima. Ali ono što Biblija hoće da kaže, pogotovo četvrti dan stvaranja ili drugi dan odvajanje vode nad svodom, od vode pod svodom i izdvajanje kopne itd. I onda se recimo za svod koristi reč rakija, hebrejska reč. Ta reč rakija kada uđemo u Strongov rečnik, znači to je teološki rečnik za razumevanje biblijskih termina i izraza hebrejskih, dakle to znači nešto što je napravljeno od solidnog, čvrstog materijala. Nešto što je čvrsto. Zatim dođemo u knjizi o Jovu, tamo ja mislim da je 37. poglavlje, gde se kaže, zar ne znaš da sam ja izglačao svod kao ogledalo saliveno itd. Imamo neke naznake kako to može da izgleda, tako da kosmologija Biblije je u diametralnoj suprotnosti sa kosmologijom Velikog praska. Kosmologija Velikog praska je zapravo dizajnirana tako da bi odgovarala evolutivnim procesima o kojima govori Darwin. Tako da s jedne strane imamo Darwina i ceo taj pokret koji se tu razvoji i filozofski, i psihološki, i politički, i svaki drugi, i naučni koncept, da bi se negirao izveštaj o stvaranju. Da li imamo naznake kako izgledao i gde se nalazi Edenski vrat? Pominjale su se četiri reke, danas su prisutne Tigar i Eufrat, dosta ljudi Etiopiju markira kao potencijalnu državu. Da, to je jako dobro pitanje. Gde se nalazi Edenski vrt? Postoje i mape gde je to i nacrtano iz 15. veka. To su mape koje izgledaju kao danas, kao da su ih slikali od ozgo iz svemira, što bi mi danas rekli. Ali stvarno, mislim, mislim, kad kažemo Edenski vrt, taj prostor prvo nije mali, to nije baštica mala, to nije neki vrtić tamo, parkić, kao što je recimo Pionirov park ovde u Beogradu ili šta ja znam, Košutnjak ili nešto. To je ogroman prostor, to je jedan kontinent u malome. Tako da mi u stvari danas još uvek nemamo pouzdano saznanje gde se to nalazi. Dakle, imamo Eufrat, imamo Tigris, na tim mapama je to locirano negde na severu, to je tamo gde se nalazi tam Mount Meri, magnetna planina itd. Ali da li je to tako, mi to stvarno ne znamo. Ono što je najintrigantnije u celoj toj priči, postoje ljudi koji imaju i novaca i sredstava da ulože da to istraže. Jedni su hteli da idu na Antarktiku, da južni pol da provere i ne može. Znači, kupili su brod, platili su ne znam koliko miliona dolara, ledolomac, opremili ga i uhapsili su ih, sve njih, kompletno, i rekli su, ako ne odustanete od te ideje, nećete izaći iz zatvora. Ista je stvar za Antarktiku i ista je stvar za Arktik. Dakle, prosto ne dozvoljavaju da bilo ko tamo pristupi od civila. Tako da vojska Kine, Rusije, Amerike čuvaju i jedno i drugo. I pristup je civilima strogo zabranjen, a mogu bi da se kladim zbog čega je to zabranjeno, zato što kada se dođe na taj prostor, onda se dolazi do nekih saznanja koja ruše zvanični koncept koji je u javnosti inače poznat, ja mislim. Tako da je zabranjeno, jednostavno ljudi su pokušali, ali prosto nije bilo dozvoljeno. Oduzet im je brod, bili su uhapšeni, pa su bili pušteni, ali brod im nikad nije vraćen. Ja mislim da je plaćen 4,7 miliona dolara. Nije malo. Da, taj brod i sve su kupili opremu i sve što je bilo potrebno, oformili ekipu i svi su zaglavili u zatvor. Da li postoji konkretan razlog zašto je Gospod EU stvorio od Adamovog rebra i da li se duše možda stvaraju u dualitetu, tako da bi se morale sresti na zemlji? Da, to je dobro pitanje. Mi imamo to uvreženo mišljenje da je Bog stvorio Evu od Adamovog rebra. Međutim, kada čitamo jevrejski tekst, Biblija ne govori u jevrejskom tekstu rib, u engleskom ne govori o rebru, nego govori da je Bog uzeo samo jednu
to je jedno mesto, dakle uzeo je DNK zapravo od Adama, nije mu trebalo ništa više, nije mu trebalo celo rebro. To je zbog prevoda, pa danas ljudi veruju da je to rebro. I onda broja rebra, da li Adam ima, to je da li ima sva rebra, ali ne, nije, Bog nije uzeo rebro. I kada čitamo biblijski tekst u originalu, tamo kaže da je Bog uzeo deo od Adama, da je pustio na njega tardema, tardema je termin u hebrejskom jeziku koji označava dubok san, i da je napravio njegovu repliku, da je slično njemu, a da nije isto. Dakle, kao da je Bog uzeo polovinu Adama, pa je od te druge polovine načinio ženu, hoće tako tekst da nam kaže, i da je, da je tekst spoj čovjeka i žene jedna. I kada je reč o dušama, znači drugo poglavlje, sedmi stih, izvještaj o stvaranju kaže, i stvori Bog čovjeka od praha zemaljskog i dunu mu u nos dah života, nefesh hayah, i posta čovjek duša živa. Dakle, udahnuo mu je u nos ruah hayim, dah života, i čovjek je postao duša živa. Što znači, kad uzmemo telo čovjeka, koje je načinjeno od praha zemaljskog, kad uzmemo ruah hel, to je ruah hayim, dah životni koji Bog daje, i kad spojimo ta dva elementa, ruah hayim i telo, onda dobijamo nefesh haya, dobijamo dušu živu. I kad kažemo duša živa, nije to neka duša koja je duša za sebe, nego je to živo bić. I to se posle ponovo ponavlja u knjizi proroka Jezekijela u 37. poglavlju, kada Bog dovodi Jezekijela na jedno polje gde ima mnoštvo suhih kostiju, i onda kaže, hoće li ovaj kosti oživjeti? Jezekijela kaže, ne znam gospode, da li će oživjeti? Kaže, prorokuj tim kostima da se skupe. I on prorokuje i one se skupe, ali su samo kosti. Kaže, sad prorokuj da se presvuku ono mišići, sve to, i cela tela su se presvukla, izgledaju kao telo, ali su mrtva i dalje. Kaže, sada prorokuj duhu Božjem da dođe na kosti i da one ožive. Znači, bez duha Božjega, ruahel, znači nešto što donosi haim, život, nema života. Tek kada spojimo telo, materijalno, i onaj dah životni koji dolazi od Boga, nastaje nefesh haya, postaje duša živa. To otprilike dođe kao u mobilnom telefonu. Imamo hardver, imamo softver, i sve je to lepo, tu sve lepo stoji, ali ako je baterija prazna, to vredi ravno ništa. To postaje vredno samo kada u njega dođe energija. To jest kada nefesh haya, to jest kada ruah hayim, dah života, prostruji kroz to, onda i software i hardware počinju da funkcionišu. Iste stvari sa čovjekom. Kad čovjek umre, napusta ga dah života koji Bog daje, i ceo hardware, telo, ide u prah. Znači, raspada se i nema opstanka, nema mogućnosti da opstane. Imao sam prilike da razgovaram sa izvesnim brojem teologa i nekolicina njih mi je rekla kako se ljudi još uvek nisu oslobodili greha prvog ubistva ili brata ubistva ujedno. Da li je to istina i da li samim rođenjem nasleđujemo Kainovu težinu? Ne. To teološki, biblijski ne stoji. Ono što mi nasleđujemo, to je Adamov greh. Dakle, to je ta... Adam kada je sagrešio, mi nismo sagrešili u Evi, Eva nije odgovorna za to, mi smo sagrešili u Adamu. I kada je Adam sagrešio, njegova priroda se promenila. I svi njegovi potomci koji se rađaju, Adamovi su sa tom promenjenom prirodom. Što znači da sa tom promenjenom prirodom, kao Adamovi potomci, možemo da se ponašamo kao Kain, u tom smislu da možemo biti ubice, zato kaže, zato što je Kain zavideo Avelju, i njegovo lice se promenilo i odlučuje da ubije svog brata Avelja. I kad ga je našao u polje samog, on je skočio na njega i ubio ga. Dakle, možemo da se ponašamo kao Kain, samovoljno, a možemo, uprkos tom stanju koje smo nasledili od Adama, da se ponašamo kao Avelj. I da slušamo glas Božji i da prinesemo žrtvu Bogu onako kako Bog od nas traži, i da služimo Bogu onako kako On to od nas traži. To je sada u domenu naše slobodne volje. Ali nije Kainov greh, Kainova osobina, da smo mi to nasledili, jer mi ne vučemo poreklo od Kaina, mi vučemo poreklo od Adama. Adamova krivica i Adamov pad u greh je doneo to stanje
bratoubice u srce čoveku. E sada, slobodna volja čoveka odlučuje hoće li biti pozitivan ili će biti ubica. Da li je tada ujedno i probuđen ljudski potencijal za činjenjem zla? Da, mi smo, kao kada smo nasledili Adamovu prirodu, mi smo zapravo skloni zlu. To je naše prirodno stanje. Prirodno okruženje našeg uma više nije ljubav, radost, mir, krotost, vera, nada, uzdržanje. Dakle, to nije prirodni produkt uma, nego zavist, mržnja, pakost. Dakle, sve te negativne karakterne osobine čoveka koje izviru iz nas, dakle, zavist, mržnja, pakost, ubistvo, sablazni, jeresi, neverovanje, neposlušnost roditeljima i tako dalje, autoritetima. Jednostavno je to posljedica stanja greha u kome se čovjek nalazi. To je naše prirodno stanje. Ali mi ne moramo ostati u tom stanju. Ako dozvolimo da budemo nanovo stvoreni, zato i postoji plan spasenja konačno. Zato je Biblija i napisana da nam objasni kako nas Bog spašava iz stanja u koje smo se mi ne svojom krivicom rodili, iz Adamovog stanja, da pređemo u stanje Adama pre pada u greh, a to može samo kroz Hrista novorođenjem. U suprotnom, mi ćemo samo činiti zlo u onoj meri, u suštini u onoj meri koliko nas ne uhvate. Znači, vodit ćemo računa da nas ne uhvate i da ne dođemo u koliziju sa zakonom, da ne bi išli u zatvor. I većina ljudi ne čine neka dela da ne bi išli u zatvor, ali to većina ljudi ne čine ta dela zato što ne bi hteli da čine, nego da ne bi bili uhvaćeni u suštini. Ali kad je čovjek preporođen, on potpuno drugačije živi. Dakle, to je totalna promjena uma i odnosa prema svetu, prema Bogu i prema ljudima. To je potpuna promjena. Adam i Eva su imali Kaina, Avelja i Seta i negde se pominju čak i ćerke Azur i Avan. Dosta ljudi interesuje kako je nastao ostatak čovečanstva i ukoliko su imali druge ćerke koje možda nisu imenovane, da li smo svi zapravo plod incesta? Da, mi smo svi, doslovno rečeno, plod incesta. Međutim, kad kažemo incest, Bog je zabranio ženitbu i udvaju između bliskih krvnih srodnika do četvrtog kolena u biblijskom tekstu. Dakle, do četvrtog kolena. Zašto? Zato što su ljudi posle potopa dobili određen stepen genetskih mutacija. Da ne bi došlo do preklapanja mutiranih gena iz bliske srodnosti, Bog je to zabranio. Kada govorimo o prepotopnom svetu, za Adama se u jevrejskoj tradiciji, ovo sada kažem iz tradicije jevrejske, ja to stvarno ne znam, nemamo zapisano u biblijskom tekstu, se kaže da ima oko 40 kćeri i 70 i nekoliko sinova. S obzirom da su oni živjeli jako dugo, dakle 900 do 1000 godina je bio prosečni životni vek ljudi pre potopa, oni su međusobnom se ženili, udavali i rađali mnogo sinove i kćeri. Tako da se za taj prepotopni svet neko je računao koliko je brzo mogla da raste populacija sveta pre potopa, se računa da je za 1600 i nešto godina do potopa, koliko je prošlo od stvaranja, je došlo se do 10 milijardi stanovnika. Tako da su se oni međusobno uzimali bez ikakvih problema da će biti genetskih mutacija. Nakon Avrama, to jest kada se već daju Mojsijeve knjige, to je znači 1500 pre Hrista ili 2500 godina od stvaranja, 1000 godina je prošlo od potopa do Avrama, to jest do Mojsija, Bog zabranjuje strogo do četvrtog kolena da ne mogu da se uzimaju srodnici do četvrtog kolena, baš zbog toga da bi sačuvao svet od bržeg propadanja. I poznata je danas također stvar da neka ostravska mesta imaju puno defektnih građana, zato što se ipak žene tu između sebe i udaju između sebe, ima dosta defektno. Tako da u stvari negde i ne može da se ispoštuje to do četvrtog kolena, kad je geografski prostor mali i nemaju sa strane da se žene udaju, nego tu između sebe se biraju, onda tu nastaje problem i to možemo vidjeti na više mesta u svetu, zato je Bog to zabranio. Ali mi govorimo o incestu, koji je Bog tako postavio samo zato da bi se čuvao ljudski rod od brzog fizičkog propadanja, jer to izaziva veliku degeneraciju zbog preklapanja mutiranih gena.
Ako gledamo zapise mornara iz 14., 15. ili 16. veka, nisu retka spominjanja velikih morskih nemana ili čudovišta. U samoj Bibliji se pominje Behemont i Leviatan. Koliko znamo o njima i sa kojim ciljem su stvoreni? Pa, to je interesantno. Kad čitamo knjigu i ovu, to je 37. i 38. 8. i 9. i tu do kraja u ta tri poglavlja, ali to nije govor Jovov. Ceo govor je Božji govor. I Bog spominje i Behemota, i Bog spominje Leviatana, i za Leviatana kaže to prvo njegovo stvaranje i da je to tako moćno biće da niko osim njega kao tvorca ne može da mu stane na megdan. Dakle, kada, kaže, kada bi mu se ljudi postavili na megdan, onda bi se on smejao zato što ljudi nemaju načina da unište takvo jedno biće i verovatno je to jako moćno biće i ono i danas postoji. Negde i jeste, ali sad ono što također znamo iz biblijskog teksta, a to je da Bog određuje šta će ta bića da rade. I za razliku od čoveka, ona slušaju Boga, čovek ne sluša Boga, čovek je totalno pobunjen protiv Boga i radi šta hoće. I ono što znamo takođe iz istorije, da su poslednji zmajevi uništeni negde oko 15. veka. A pre toga ih ima i na crtežima i na ovim čašama i tako dalje, tako dalje. Dakle, oni su postojali kao u Viteskoja, ona je njihova mala ždajica, ali u principu to je onako mala karikatura, ali svakako se kaže da u zapisima i spisima da su postojali do 15. veka kada su otrebljeni. E, sada ti zmajevi se nešto ne uklapaju u priču o evoluciji, pa je čitava jedna istorija, dakle, izveštaji su sklonjeni od lica javnosti iz prostog razloga zato što priča o evoluciji ne može da funkcioniše. Tako da mi imamo danas mnogo sakrivene istorije koju ne možemo da vidimo, koja je sklonjena od očiju javnosti, a koja podupire sve ono što stoji u biblijskom tekstu. Da li se eventualno može naslutiti sa kojim je ili zbog kog je razloga Gospod stvarao bića kao što su zmajevi, kao što su divovi, sam Leviatan i Behemot? Što se tiče divova, može prvo na to da krenemo od pozadi, na to prvo, Bog nije stvorio divove. Dakle, oni su produkt, tamo čitamo izveštaj o stvaranju sinova Božjih i ćeri ljudskih, i onda su nastali ti giborimi divovi koji su ogromna bića, i čak u filmovima sada vole da ih prikazuju i tako dalje i tako dalje. Imamo jedan video snimak iz negde 900 i neke godine iz Japana, gde je ispred carskog onog, to je kao neka parada i sada prolazi vojska i jedan div visok 7-8 metara hoda, dakle, cela silueta ima, to je originalni snimak, znači nikakva nije fotomontaža, dakle, to je jedan originalni snimak iz tog perioda. Tako da, to je produkt genetske manipulacije kod ljudskih bića i ja mislim da taj problem sa genetskom manipulacijom od strane palih anđela i demonskih bića i danas postoji kao problem. Biblija o tome izveštava, jer kada čitamo recimo izveštaj o vreme Isusa Navina i vreme Mojsija, kada su trebali da uđu u Hanansku zemlju i kada su 12 uhoda išle 40 dana da obiđu ceo prostor Hanana, kaže, videli smo sinove Henakove, koji su ogromni rastom u odnosu na nas, kaže, mi smo se u odnosu na njih osjećali kao mali skakavci. Toliko su bili veliki ta bića, ti divovi, kako ih oni zovu. Recimo, onda imamo posle izveštaj u vreme Davida, dakle, to je 500 godina kasnije u vreme Davida, gde je David ubio jednog onog Golijata, David i Golijat, i to pračkom ga je sredio, i onda još četvoricu njegove braće su bili obijeni. Onda, recimo, Og, car Bašanski, se spominje takođe u izveštaju u Mojsijevih pet dana kad su osvajali Hanansku zemlju, za kojeg se kaže da je bio visok, to je dugačak, to je njegov odar, stoje u našem prevodu Daničić Karadžić, ali u drugim prevodima stoji sarkofag, kaže je od crnog bazaltnog mermera i dugačak je 6 metara. Što znači imao je 6 prstiju na rukama i na nogama. Tako da ti hibridi su postojali u ono vreme i reč je o mutacijama koje su namerno izazvane, genetske modifikacije kod ljudskih bića. A kada je reč o životinjama, zašto ih je stvorio, vrlo verovatno su ta bića, Behemot, Leviatan, imali neku ulogu u ekosistemu, celokupnom ekosistemu.
i nisu stvoreni da bi pojeli Adama i Evu, definitivno to nisu bića koja su stvorena da bi bila krvoločna, zapravo ni jedno biće nije bilo krvoločno dok Adam nije pao u greh. Kad je Adam pao u greh, onda sve životinje su pre pada u greh bile biljojedi, jele su voće i sve što je zemlja rađala. Nakon pada u greh mi dobijamo mesoždare, onda lavovi postaju, drugačije se hrane, medvedi i te neke druge životinje, ti koji su na vrhu lanca ishrane, takozvane. Dakle, te životinje počinju drugačije da se hrane i tako će biti sve dok se zemlja ne obnovi. E sad, šta se desilo sa Behemotom i šta se desilo sa Leviatonom, nemamo izveštaj. Dakle, on se spominje na nekoliko mesta u Bibliji, ali nemamo izveštaj gde je to biće danas. Znamo da je 2/3 našeg sveta voda i da se nalazi, vrlo verovatno se nalazi u okeanima. I tamo su. Dakle, Bog ih drži i čuva ih podalje od ljudskog roda, inače bi mi imali problema. Ali postoje ono što se može vidjeti, recimo, ljudi koji vole da pretražuju Pinterest, on je jako interesantan, kao, to je najveća zbirka fotografija u svetu, i tu postoje kosturi koji su uslikani, recimo od zmije, od tih životinja velikih, koji su ogromni. Znači, nije fotomontaža, kostur slikan, ali dugačko i ogromno. Tako da, kad govorimo o tim bićima, ona i danas postoje, ali s obzirom na teoriju evolucije koja se zvanično uči i veliki prasak koji se zvanično uči, te životinje ne mogu da se uglave tamo. Tako da, cela ta priča o njima i izveštaji se nekako stavljaju po stranu. Ipak, na sreću, zbog interneta, zbog mnoštva fotografija, ljudi imaju mobilne telefone i slikaju, škljocaju gde god stignu i šta god stignu, onda se mogu vidjeti. Ima jedna, recimo, u Amazonu, Amazoniji, dakle ona reka, i sada slikan je brodić kako ide i ona ovako zavija, i sad brodić, to je fotografija ujedno, znači brodić je mali, a zmija koja ide iza brodića je njegovih 10 dužina. To je originalna fotografija, nije nikakva fotomontaža. Tako da takva bića i danas postoje, na svu sreću ne srećemo se s njima. I to je velika prednost za nas. Napravit ću samo malu digresiju pa ćemo se vratiti na srž ove priče. Rekli ste da smo nakon Adamovog pada dobili i mesoždare. Kakva je bila sudbina samog Edenskog vrta? Biblija kaže ono što imamo, dakle, u samom izveštaju, treće poglavlje izveštaja o stvaranju, kada je Adam i Eva sagrešio, kaže, Bog je izagnao Adama i Evu iz Edenskog vrta i postavio je dva heruvima koji stoje sa plamtećim mačem i prepotopni svet, oni su mogli da gledaju Edenski vrt sve vreme. E sada je pitanje šta se desilo sa Edenskim vrtom u vreme potopa, jer je on trebao biti uništen. Jedna teorija jeste da je on uzet sa zemlje, ali gde je uzeti, kako je uzeti, kako se to desilo, ne znam. U svakom slučaju, Edenski vrt sigurno nije bio uništen u vodama potopa. Iako je zemlja bila 25 metara od najvišeg vrha prekrivena vodom, i to je trajalo, koliko tamo piše, dakle, 150 dana je to bilo, tako da je sve što je bilo živo ispod nivoa vode, osim riba i tih velikih životinja, one su ostale u životu, ali sve kopnene životinje i ono što je moralo da leti je bilo u brodu. I tu je sačuvano. E sada, vrlo je moguće da su neki od tih, recimo, izveštaj, novi prevodi, moderni prevodi Biblije, kada čitamo 3. Mojsijevu 11. glavu, tamo se spominje i kaže da životinje koje hodaju na 4 noge i imaju krila nisu za jelo. Skakavac ima ne 4 noge, on ima 6 noge. U prevodu Daničić Karadžić su skakavci. Međutim, tamo se kaže da hodaju na 4 noge. A ja sam video fotografiju, to je video snimak malog zmaja kojega neko ubio, i onako vetar duvi sve mu, ono, tu na njemu onako treperi, ima 4 noge i ima krila. Zmajevi su imali 4 noge. Da sada nastavimo u duhu zmajeva, da li Biblija daje odgovor na postojanje dinosaura? I ukoliko su postojali eventualno, da li se radi o visoko inteligentnim bićima? Da, mi o dinosaurisima znamo iz ovih filmova, dakle, Jura Park i tako dalje, prvi, drugi, treći deo, koliko ih je bilo. Tako da ja mislim da ta priča o dinosaurusima na takav način kako nam prezentuje evolucija, da su to bili T.
tiranosaurusi, da su bili krvoločni i to, da to uopšte nije tako. Možda su to bile velike životinje koje su jele lišće, kao oni, kako ih oni tamo zovu, sad ima različita imena, oni koji se bave zoologijom, oni to odlično znaju. Međutim, taj Tyrannosaurus rex i ti krvoločna bića, potpuno sam siguran da tako nešto nije ni postojalo, to je samo produkt evolucije i lepa zabava za decu u dino parkovima, sad ih ima po Srbiji, širom Srbije, svuda su napravili te životinje velike, da bi se deca navikla na evoluciju od najmanjih nogu i tako dalje, ali ta bića nisu bila takva kako ih prikazuju. Moguće je da su rađene genetske modifikacije i vrlo verovatno jesu, pre potopa je, najveći problem prepotopnog sveta jeste što je bilo sve genetski izmodifikovano. Tamo kaže biblijski tekst da je svako stvorenje pokvarilo svoj put, dakle sve je bilo pokvareno, i životinje, i biljke, sve je bilo uništeno. Najveći problem našeg sveta danas je genetska modifikacija, koja se obavlja i na nivou biljaka, i na nivou životinja, krave su modifikovane da daju 40 litra mleka. Taj neki EFL, ne znam, gen kako se zove, je promenjen, krava ne može da daje više od 10 litra mleka, to je normalno. Ali 40 litra ili 50 litra mleka, to nema pojma, to nema veze. To je genetski modifikovane životinje i to je jako opasno. Dakle, isti je problem pre potopa, isti je problem i danas. Šta je bilo s tim životinjama, pa nestale su u vodama potopa? Dok su nam dinosauri možda potencijalno i eventualna misterija, pretpostavljam da o nefilima imate puno jasniju sliku. Da, nefilimi se spominju u biblijskom tekstu. Dakle, imamo nekoliko imena. Imamo Hanefilim, imamo Refaime, imamo Zuzeime i imamo Enakime. Četiri imena koje se spominju. I to su hibridi ljudi, dakle, koji nisu bili običajni. Ono što je za njih karakteristika, to je da su imali šest prstiju i da su bili jako visoki. I vrlo verovatno je genetsku modifikaciju su radili pali na ljudima. Tako da imamo genetski izmenjena bića, i ono što je karakteristično za hananski narod, za hananski prostor, koji je, kada su Izraelci trebali da uđu na prostor Hanana, njima je zapoveđeno da počiste sve, da etnički očiste kompletan prostor od tih sedam naroda. Tu su Hiteji, Amoreji, Jevuseji, Hananci, ne znam već, sad ima sedam imena, nikako da ih popamtim. U svakom slučaju, baš zbog toga, zato što su bili genetski izmenjeni i moralno užasno izopačeni, čitav taj prostor. I u vreme, recimo, Avrama, kad je Avram došao na taj prostor i kad je Bog njemu obećao da će oni dobiti taj prostor, kaže, neka im još 430 godina da se očiste, da se pokaju, da taj narod, da se vrati Bogu. Međutim, to se nije desilo. Nakon 430 godina su oni bili još gori i Bog njima kaže, onda morate uništiti sve te narode, tih sedam naroda koji tamo postoje. Naravno, oni to nisu uradili. Kaže, ako to ne budete uradili, oni će vas otpaditi od Boga, jer ti hananski narodi su obožavali direktno Satan. Imali su direktnu komunikaciju sa njim. I Bal, recimo, to je vrhovno božanstvo hananskih naroda, Balzevul, Akron, da je sve direktno obožavanje zapravo Satane pod drugim imenima. Prinošenje dece na žrtvu, žive dece na žrtvu njemu i tako dalje, žrtvovanje dece. To je nešto zastrašujuće. I bilo je tih divova. Nefilimi, koji se spominju, Refaimi, Zuzeimi i Enakimi. I oni su kompletno otrebljeni od strane Jevreja kad su došli na taj prostor. Svi do jednog su bili uništeni. Da li su pali eventualno mogli da vrše bioinženjering, da ga tako nazovemo, nad ljudima bez ljudskog pristanka? Nisu mogli. Ja mislim da su oni imali komunikaciju, jer kad gledamo hananski prostor, pa onda gledamo Libanon malo gore i gledamo Siriju, ili Asirija je to tada bila, mi vidimo da su oni gradili ogromne megalitne građevine. Dakle, u stvari na tom istom geografskoj širini i dužini čitavog sveta su građene ogromne megalitne građevine, piramide, ogromni hramovi sa ogromnim blokovima. I svo to znanje ljudi nisu mogli imati, danas ga nemamo, kako to raditi, kako pomerati tolike ogromne kamene, masive i blokove. I sada tu ima razne teorije da su oni lili beton, pa je taj beton postao stena i tako dalje. Međutim, ja mislim da su oni koristili znanje palih, koji imaju ogromno znanje
i imaju tu taj način da to levitira. Dakle, uopšte nije bitno koliko je teško ako levitira, možda ga guraš jednim prstom i gde god hoćeš možda ga odneseš, nije bitno. Tako da recimo i kad je zidan hram u Jerusalimu, stavljeno je takvo skupoceno kamenje, dovoljano kamenje ili ti megalitni blokovi koji nose čitav plato hrama na Hramskoj gori u Jerusalimu koji je sazidan. I Hiram car je poslao svog čoveka koji je u tome pomogao, ali on je bio po ocu iz Danovog plemena, dakle taj koji je došao od strane Hirama, dakle iz Libanona, on je bio poreklom zapravo iz Danovog plemena, bio je Jevrej. Pomenuli ste Sotonu i sada imamo termine za koje neki ljudi kažu da su sinonimi, kao što je Lucifer, šetan, đavo, drugi opet kažu da je sam Sotona podređen Luciferu i da se ne radi o istim entitetima. Gde je istina i koliko znamo o samom odmetanju od Gospoda? Biblija za njega koristi četiri termina. Ima i više, ali četiri termina direktno. Jedan od termina koje Biblija za njega koristi jeste da je on hajler, svetlonoš, dok nije pao. Posle toga ona u otkrivenju, recimo 12. poglavlja, opisuje njega kao nahaš, stara zmija, i koristi reč đavo i koristi reč satan. Đavo reč znači onaj koji ogovara, koji ide okolo i opada, a reč satan znači onaj koji je protivan, koji stoji direktno nasuprot tvorca. Tako da Biblija koristi za njega ta četiri termina. Jedan termin je hajlel, ali to prepada, onda poslije njega koristi nahaš, stara zmija, koji se zove đavo i satana, a odnosi se zapravo na onoga koji ogovara Boga i ogovara ljude i koji je direktno suprotan Bogu. Tako da je reč o istom biću i on je vrhovni zapovednik palih bića. Dakle, on je vrhovni zapovednik palih bića i on je njihov kolovođa. A koliko znamo o samom odmetanju od Gospoda i da li je Gospod znao da će doći do Luciferovog pada? Imamo dva izveštaja u knjizi proroka Isaije, 14. poglavlje, gde kaže kako se obori na zemlju ti koji si gazio narode. 14. poglavlje, knjiga proroka Isaije, a govorio si u srcu svom izaći ću na nebo, više zvezda Božjih izjednačit ću se sa višnjim. Njegova prva osobina je bila da je hteo da bude Bog. Drugi opis je u knjizi proroka Jezekilja 28. poglavlja, gde se on opisuje kao prvo stvaranje, kaže, savršen beše u dan kad si se rodio, to je kad ga je Bog stvorio, pokrivalo te svako drago kamenje, bili su ti načinjeni različiti instrumenti, bubnjevi, duvački instrumenti, bio si savršen, sasvim lep si bio, dakle, savršeno biće dok se ne nađe bezakonje na tebi. I tu je on opisan u kontekstu cara Tira. Dakle, imamo tri poglavlja, četiri koje opisuju cara Tira i u jednom od poglavlja, to jest na kraju, se opisuje Satana kao onaj koji se pobunio protiv Boga, na kome se našlo bezakonje. E sada, šta se zapravo sa njim desilo? U trenutku kada je on pao u greh, da li je Bog znao da će on pasti u greh? Svako stvoreno biće je moglo da padne u greh, uključujući i njega. I druga stvar, on nije pao u greh, on je pobunjenik. Biblija za njega koristi termin da je on pobunjenik, da je lažov i da je opadač. Ono što je on hteo, a to je, mi dakle u Bibliji imamo izveštaj Otac, Sin, Duh, Sveti. Recimo, to su termini koji postoje u Bibliji. Ono što mi zovemo Sin, to je ono što je komuniciralo ispred tvorevine, ispred Boga komuniciralo sa stvorenjima. I sada je on, i uvek kada bi trebalo nešto da se radi, nešto da se uređuje, ono što mi zovemo Sin je komuniciralo sa beskonačnim. A on je hteo kao Hajlel da ima istu tu poziciju. Da dođe na goru zbornu, na stranu severnu, tamo gde je tron Božji, gde je Božja kuća, i da on bude pitan šta će biti i kako rađeno. A njegova služba je bila samo da bude heruvim zaklanjač i da bude zapovednik vojske Gospodnje, da prenosi Božju ljubav, Božju, sve ono što Bog kao tvorac daje, da prenosi anđelima i ostalim svetovima. On je hteo da bude upravitelj,
Božje tvorevine, da on komanduje, da on bude izvršni, to jest da njegova bude izvršna, a dotle je bila Božja izvršna. I on je hteo da se izjednači sa svemogućim Bogom, sa stranom severnom, sa gorom zborom, a to je Božja strana, i da on komanduje svime time. Naravno, Bog mu to nikad nije dozvolio. I naravno, on je uspeo u tom periodu, mi ne znam koliko je ta pobuna trajala dugo tamo kraj Božjeg prestola, ali u knjizi Otkrivenja 4. poglavlja se spominje da su, ili 5. se spominje da su pred Božjim prestolom anđeli milijarde milijarda. Milijarda puta milijardu je 10 na 18, ja mislim da je takva neka brojka, koji su tu. On je uspeo 1/3 tih bića da pobuni protiv Boga, njegovog autoriteta, njegove ljubavi. U trenutku kada je Bog stvorio ovaj svet, anđeli su pevali, klikovali, i kada ga je uredio, već je pobuna bila na nebu debelo odmakla, dakle to je tamo već funkcionisalo jako dugo. I na kraju kada se ta, kada je Adam stvoren i kada je prevaren, to jest kada je Eva prevarena pa je nagovorila Adama da uzme da jede, onda je on zbačen i trećina tih bića u Otkrivenju 12.4 se kaže da su zbačeni na zemlju. Dakle, svi ti pobunjeni anđeli su zbačeni na zemlju. Tako da kada govorimo o Nefilimima, Refaimima, kada govorimo o anđelima, mada Biblija i kaže da su jedan veliki broj njih zatvoreni u Tartar, u podzemlje, da ne mogu da, pogotovo u Petrovim poslanicama o tome čitamo, da ne mogu da varaju narode, ali su neki ipak, nekima ipak dozvoljeno. Recimo u Otkrivenju 16. poglavlja se kaže da tri nečista demonska duha idu vladarima celoga sveta, da ih sakupe za boj velikog dana Boga svedržitelja. Tako da kada govorimo o megalitnim građevinama, kad govorimo o mnogim građevinama koje ne možemo objasniti ni na koji način, jer tehnološki to ni sad ne umemo da napravimo u stenama, vrlo je moguće da su to pali radili. Da li je moguće da se Lucifer jednog dana pokaje? I ne. Eto još jedno hipotetičko pitanje, da je kojim slučajem okrenuo sve anđele protiv Gospoda i privolao ih na svoju stranu, da li bi ishod sukoba bio drugačiji? Ne. Zato što je Bog apsolutni suvereni vladar i ne postoji ništa šta njemu može stati na put. Ono na što je, ja mislim, on računao, to je Božja ljubav, koja je bezuslovna. I on je računao sa tim da će Božja ljubav biti toliko velika da će ostaviti, jer ono što Satana nema, nema svoju kuću. Dakle, on je bio kraj Božjeg trona i tu je bilo njegovo obitavalište, zbačeni su na zemlju, zemlja nije stvorena za njega i pale anđele i demonska bića, stvorena je za čoveka. Ono što on danas želi, a to je da zadrži ovaj svet u svojim rukama beskonačno. Znači, da ima ljude kao, ne znam, mi bi bili njemu kao kokoške, otprilike nešto kao perje koje on to čuva za sebe, za što ono njemu treba, da budemo njegovi robovi, da budemo njegove sluge, da ne služimo Bogu, i on želi da zadrži ovaj svet apsolutno u svojoj vlasti. Međutim, to se svakako neće desiti. On nije mogao da pobuni sve anđele, jer on je stalno govorio kako Bog nije pravedan, kako Bog nije pošten, kako su njegovi zakoni ograničavajući, anđeli su dobri, oni ne mogu da pogreše, oni imaju dobru prirodu. Međutim, za ovih 6000 godina se pokazalo šta se dešava sa čovekom kada radi šta hoće. I 6000 godina istorije sveta je pokazalo šta to znači. Čitavoj tvorevini, dakle, nisu samo u pitanju bili anđeli, već i svi drugi svetovi. Onda bi Bog morao da uništi sve te anđele i samog Satanu, i da li se on može pokajati? On se ne može pokajati, za njega nema žrtva za greh. Žrtva za greh postoji samo za čoveka koji je prevaren, a on nije prevaren. To je bila njegova inteligentna odluka da ide protiv Boga. On nije morao da veruje da Bog postoji. On gleda kao što ti mene gledaš, on je bio kraj njegove, ko zna koliko. Mi ne znamo, mi računamo vreme u kategorijama naše 365 dana i 24 sata i meseca 12, tako dalje. Međutim, kada je reč o, mi ne znamo koliko je prošlo vremenski interval od trenutka kada je on stvoren do trenutka kada se on pobunio. I njegova pobuna je trajna i nema povratka. Dakle, nema žrtva za greh niti za njega, niti za anđeli, niti može da bude, jer je kod njih stanje nepovratno. Pomenuli smo nešto ranije film Park iz doba Jure i o tome kako kinematografija može da pošalje iskrivljenu sliku. Jedan od filmova koji se bavi demonskim bićima pominje konkretno Azazela.
Da, to, znamo. To je isto drugo ime za Satanu, Azazel, i to se ime spominje u biblijskom tekstu, dakle, reč je takođe o Satani. E sada nisam gledao u originalnom šta znači reč Azazela, verovatno ima svoje originalno značenje i povezano je za pobunjenik. Znači, uvek kada gledamo u Strongovom rečniku kako je prevedeno svako ime, onda dobijemo, ali sad ne mogu, stvarno nisam to ime proveravao šta znači u originalu, ali svakako znači isto što i Satana, i lažov, i prevarant, i pobunjenik, dakle onaj koji ustaje protiv Tvorca. Zapravo njegov je najveći udar na Božju ljubav. Dakle, to je najveći atak. I zato Biblija govori, za one koji je čitaju, kičma biblijskog teksta je priča o svetinji i o božanskom sudu, o očišćenju svega toga. Jer božanski sud je potreban da se čovek, da čovek bude odbranjen, da Bog bude odbranjen, da Hristos bude odbranjen i da pravda, univerzalna pravda koja je pravda, znači koja ne može, ako se to skloni, onda nema, da to sve bude odbranjeno. Zato je potrebno pred Bogom, pred ljudima, pred anđelima, pred svetovima odbraniti sve to. Glavni tužilac je Azazel, dakle onaj koji je pobunjenik, on je glavni tužilac koji se bori protiv Boga sve vreme. Eto, kada ste pomenuli samu Bibliju, dosta ljudi će reći da nedostaju njeni određeni delovi, da su neki spisi nepravedno isključeni. Kakav je vaš stav o tome? Da, to velike se rasprave vode. 20. vek je vek racionalizma. I u tom periodu, dakle, sve što je moglo da se napadne kada je reč o biblijskom tekstu, sve je napadnuto. Dakle, napad je bio na izveštaj o stvaranju. Zatim, pošto su pronađeni spisi, starozavetni spisi, najveći napad je zapravo na starozavetne spise, da nije sve, da nije potpuno. Međutim, kada su pronašli kumranske spise od esenske zajednice, koji su negde 200-300 godina pre Hrista datirani, i kada je upoređen naš starozavetni prevod kojeg mi imamo i ono što tamo imamo, to je to. Druga stvar, kada su Jevreji došli u Izrael, oni su doneli Toru sa sobom. Oko 1000 Tora je donešeno, dakle, to je svitak celog Starog Zaveta, Tora Nevim Kituvim. I kada su upoređivali tih 1000 prepisa, samo su dve greške našli. U 1000 prepisa dve slovne greške su našli u kompletnom tekstu. Tako da ta priča je toliko proizvoljna da su izbačeni neki delovi, da su neki ubačeni, da je to nešto menjano da odgovara istoriji. To je priča uglavnom za malu decu. Postoje spisi koji nisu ušli u kanon Biblije, koji su apokrifni tekstovi, koji su pisani pod pseudonimom neke biblijske ličnosti, ali je pisano mnogo kasnije i sam stil pisanja i način na koji je to napisano ne odgovara ostalom biblijskom tekstu. Nikad nisu ušli u kanon Biblije. Zbog čega? Zato što ne može Bog da izjavi dve dijametralne stvari i da obe stoje istovremene kao tačne. Dakle, logika, elementarna logika ne dozvoljava da bude isto levo i desno, nego je levo levo, a desno je desno. I zbog toga ti neki spisi nisu ušli u kanon Biblije do dana današnje. Vi me ispravite ako grešim, ali navodno postoji i 5 zabranjenih evanđelja. Navodno da, isto su i ti, ta evanđelja su nastala u periodu od 150. do 250. godine, a zadnji evanđelista je umro 99. ili 100. godine, to je Jovan, koji je napisao Otkrivenje, prvu, drugu i treću Jovanovu i Evanđelje po Jovanu. Pa kako su onda, ko je pisao 150. 170. 180. ili 200. godine, to je Evanđelje. Znači, to ne može, nema logike. Nisu apostoli pisali, znači, neko je pisao pod pseudonimom apostola, ali je nastalo mnogo kasnije, što je dovoljno da ne bude deo kanona novozavetnog teksta. Takođe se često spočitava od određenih ljudi sa kojima sam razgovarao u ovom studiju činjenica, po njima činjenica da je iz Biblije izbačena reinkarnacija. Da li to stoji i da li ima uopšte osnova za takvo mišljenje? Da. Postoje ljudi koji pokušavaju da spoje istočnjačku filozofiju koja govori o reinkarnaciji i da spoje biblijski tekst. Biblijska istorija ne govori o cikličnoj istoriji koja se ponavlja, jer reinkarnacija podrazumeva stalno novo rađanje, stalno umiranje i rađanje i sve dok se ne spoji Brahman i Atman. Biblija govori o linearnoj istoriji. Imamo početak,
stvaranje, imamo istirivanje iz Edemskog vrta, imamo Avelja i Kajina, imamo potop, imamo Avrama, imamo Mojsija, imamo Davida i imamo, dakle, istorijski imamo linearno vreme. I Biblija ne govori o tome, ona govori o vaskrsenju. Ako ćemo, ako postoji vaskrsenje i ako je to koncept o kojima Bog govori, onda priča o reinkarnaciji nema nikakvu logiku i to je jedna obična Sotonina podvala i laž. I ne može se staviti u biblijski tekst. Tako da to nikada nije ni bilo stavljeno u biblijski tekst, ali, uvek to ali, devojci sreću kvari, nakon smrti apostola, hrišćanska crkva je dospela u ruke gnostika. A gnoza znači znanje. Tako da su gnostici uneli u tradiciju hrišćansku mnogo toga što je bilo izvan biblijskog teksta, što je deo paganskih naroda, okultne prakse paganskih naroda staroga sveta, zapravo, ako ćemo pošteno, nije paganskih naroda, nego ono što su dobili od palih anđela i od demonskih bića, različita učenja. Tako da je tu nastao jedan multimiks okultnog i onog biblijskog, ali to, naravno, kada čitamo čisto izvorni biblijski tekst, nema nikakvu logiku u sebi. Ali evo da ja diplomatski pomjerim oba učenja, postoji li šansa da na linearnoj liniji vremena vaskrsne ili se reinkarnira izgubljeno Solomonovo blago? I pa, da li znamo gde je zapravo završeno? Solomonovo blago nije izgubljeno. Nikad blago ne može da bude izgubljeno. To blago postoji. Dakle, kada je razoren Jerusalim Solomonov hram, svo to blago koje je odnešeno u Babilon. Kada je obnovljen Zorovaveljov hram, oni su dali da se to blago vrati nazad. Mada nije sve vraćeno. Ogroman deo je ostao u Babilonu. Kada je pao Babilonsko carstvo, svo blago onog sveta je doprlo u ruke Persijanaca. Kada su Persijanci izgubili bitku od Aleksandra Makedonskog, svo blago je došlo u ruke Grčke. Kada su Grci izgubili od Rimljana, svo blago je došlo u Rim. I gde se ono danas nalazi? Tamo. Sve vreme je tamo. Zadnjih 2500 godina, dakle od unazad 2000 godina imamo Rim. Prvo smo imali taj istorijski Rim, pa smo imali papski Rim, ali svo blago je dan danas tamo. I kada bi oni otvorili svoje riznice, ja mislim da bi oni mogli da kupe ovaj svet jedno 2-3 puta i da im ostane još za trošak za još jedno milion godina. Koliko znamo o samom Solomonu, on je nekako ostao kao primjer mudrosti koje nam danas pomalo nedostaje i ušao i u dečiju književnost, kasnije i u beletristiku. Što se tiče Solomona, za njega se Biblija kaže da je najmudriji čovjek koji ikada je hodao zemljom. I to nije njegova mudrost, nego je on dobio Duha Svetoga da bi izrekao 3000 poslovica i tako dalje. Tako dalje, zaista kada čitamo priče Solomonove i te druge spise koje je on zapisao, zaista je to nešto izuzetno lepo. Međutim, kada je reč o Solomonu, zadnja rečenica o njemu je vrlo zabrinjavajuća za mene. Dakle, tamo u izveštaju o carevima, u drugoj carevima, u 10. poglavlju gde se opisuje Solomon, ili u prvoj carevima, sad možda grešim, za njega se kaže i reče Bog Solomonu da ostavi svoje bogove, da se tome ne klanja, kaže i Solomon ne posluša Boga. To je zadnja rečenica izveštaja Solomonu. Pored sve mudrosti, on na kraju nije poslušao Boga. E sad, meni je pitanje da li je to isto, pošto je i Satana bio najinteligentnije biće stvoreno, pored sve mudrosti on nije poslušao Boga. Da li se to desilo sa Solomonom, ne bi mogao da tvrdim. Ali ostaje upitno, ta rečenica je ostala tako. To je zadnji izveštaj o Solomonu i negativno. Znači, nema ništa pozitivno u tom izveštaju. E sada, šta je Solomon uradio? On je sazidao hram, ali je David spremio novac za taj hram. Spremio je 100.000 talanata zlata. Jedan talanat zlata je 37 kilograma. 100.000 puta 37. I spremio je 1.000.000 talanata srebra. Iz bakar nisu mogli da izmere i gvožđe i sve ostalo što je bilo potrebno. Tako da je Solomon sagradio sagradio Božji hram i svoj dvor je sagradio, koji je bio velelepna građevina tog vremena, i svoj presto koji je bio od slonovače načinjen sa lavovima, sa pozlatom, nešto veličanstveno, dakle, što je napravljeno, što više nikad nije bilo ni napravljeno.
bio je pun mudrosti, čak da je carica Savska došla i donela je balzama i to neko drvo specifično koje je za instrumente i za različite delove tih instrumenta koji se rade, ali nemamo, Solomon, njegov poslednji izveštaj o njemu nije ni malo pozitivan, to je interesantno. Ali nekada nije ni potrebno da se ostave 3000 poslovica, dovoljno i 10 rečenica. Da li se danas zna gde se nalazi zavetnik ovčeg i koja je njegova stvarna moć? Zavetnik ovčeg predstavlja presto Božji na zemlji. Dakle, njegova moć, on kao kovčeg nema nikakvu moć. Mislim, to je kutija pozlaćena s polja iznutra, ima heruvime na sebi i jako lepo izgleda. Ali s obzirom da je to mesto Božje prisutnosti, dakle, to ima beskonačnu moć. Dakle, nemoguće je da smrtni čovek pristupi tome i da ostane živ. Imamo izveštaj Rom Vajata, koji je to gledao, ima na YouTube-u Režiti TVD, da je on pronašao kovčeg zaveta, i da mu je dozvoljeno, anđeli su podigli poklopac koji ga čuvaju, da vidi ploče zakona i da vidi onu posudu sa manom koja dan danas stoji i nije se pokvarila još od Mojsijevih dana. Se čuva mana u kovčegu zaveta i ona Aronova palica koja je procvetala i dan danas je ona unutra. I ja mislim da pre nego što Hristos dođe i naravno u trenutku kad bude jevrejski narod trebao da se obrati, da se vrati Bogu u celosti, da prihvati Ješu, dakle Hrista kao Mesiju, svog Mesiju, mislim da će se u to vreme i pojaviti kovčeg zaveta, da će biti otkriven. To je neko moje subjektivno mišljenje, mislim, to u Bibliji naravno ne piše, ali moć kovčega zaveta nije od toga kakav je on fizički, jer on nije ništa posebno, ali je lep, nego zato što je to Božje presto i zato što je Bog i dan danas tu prisutan. I svako ko bi se usudio da priđe tome, on bi bio momentalno deatomiziran, kao u crtanom filmu. To meni kažu često, nisi ništa posebno, ali si lep. Da. Pre priče o Isusu Hristu, volio bih da se dotaknemo dve velike kataklizme koje su zadesile zemlju. U pitanju je veliki potop za koji opet postoji alternativna priča da je jedan od tri meseca po imenu Lela pao u okean i izazvao tsunamije koji su 66 puta obišli zemljinu površinu i volio bih da se dotaknemo uništenja Sodome i Gomore. Što se tiče potopa, Biblija izveštava da su se otvorile brane na nebu i voda je pala dole, i da su se otvorile brane na dnu okeana i da je voda išla gore i da je za 40 dana i noći zemlja bila potopljena. E sada, ako računamo kosmologiju, ovu evolucionističku, ta priča nema logiku. Ali ako posmatramo biblijsku kosmologiju da smo mi terarijum, a oni koji znaju to, oni znaju o čemu se radi, onda je vrlo lako razumeti zašto se do toga desilo i nije bilo potrebno da padne mesec nikakav, niti on može da padne jer to je bilo katastrofa ogromnih razmera, nego jednostavno Biblija izveštava da su se otvorile brane na dnu okeana i brane koje su na nebu i da je voda, znači ogromni slapovi vode su pali od ozgo i ogromni slapovi vode su krenuli od ozno i sve što je bilo na zemlji bilo je poplavljeno, dakle, i to je ono što danas vidimo u geološkim slojevima, može se vidjeti ta poplava, kako se to odigralo i kako se to desilo. Zaista potop je jedno od strašnih događaja unutar ljudske istorije koji se desio i Bog je nakon potopa obećao da se to više nikada neće desiti. I kada je potop završen, opet su brane otvorene da se voda povuče dole u okeanima i da se nivo vode spusti. To je bila Božja odluka da tako bude, da bi moglo da se živi, jer sva zemlja je bila prekrivena vodom. I Bog je tada obećao da se to više nikada neće desiti, nego da će zemlja biti uništena vatrom, baš kao što se desilo sa Sodomom i Gomorom. Tako da je to jedna velika prirodna katastrofa, koja je kataklizma koja je zadesila svet, i životinje koje su bile u okeanima su preživele. Neke ribe su bile zatrpane muljem i tako dalje, tako dalje. To vidimo u različitim tim fosilnim ostacima. I trenutno su bile zatrpane. Znači, to se trenutno desilo i fosilizovane su. Da je to trajalo sporo ili kako god to se ne bi desilo, ne bi vidjeli to što vidimo danas, s jedne strane. S druge strane, biološki toplokrvne životinje koje su letele i koje hodaju zemljom su sačuvane u brodu, Noevom brodu koje je on načinio
i koji je stao na Araratu prema biblijskom tekstu. I odatle od Noevih potomaka Šema, Hama i Jafeta svi mi vučemo poreklo danas. A što se tiče uništenja Sodome i Gomore, da li je naprosto moglo biti izbegnuto ili je Gospod stalno produžavao i smanjivao taj broj ljudi koji su potrebni da bi očuvali grad? Prostor Sodome i Gomore je bio najbogatiji prostor toga vremena, dakle sa zelenilom, sa bogatom vegetacijom, to je bilo nešto veličanstveno, nešto prelepo. I Lot, Avramov rođak, je došao u Sodom, a Avram je otišao u brdovita područja. Međutim, homoseksualizam bio jako izražen u Sodomu i u Gomoru. I toliko je bilo to loše, dakle, ponašanje ljudi, ne samo homoseksualizam, nego sva vrsta ludila koja je mogla da se izmisli, bila je prisutna tamo. I kaže, tamo, kaže, nevaljarstvo ljudi u Sodomu i Gomoru je bilo doprlo do mojih ušiju. I kaže, Gospod, sišao sam da vidim šta se tamo dešava. I kada su došla dva anđela u Sodom i kada ih je Lot uzeo u svoju kuću, oni su hteli da ih siluju. Dakle, svi stanovnici Sodoma su hteli da im predaju anđele da bi ih oni silovali. I Lot kaže, evo moje kćeri, on s njima pregovara, međutim, on to nije moglo ništa da se nagovore, oni su hteli to pošto potom. I Bog ih oslepljuje, a oni i dalje pokušavaju da urade to. Znači, oslepili su svi koji su bili prisutni i oni dalje to pokušavaju. Kaže, tamo i deca su došla i starci. Znači, nisu bili samo pojedinci, nego kompletan grad je bio u haosu. I kada je Bog izveo Lota i njegovu porodicu izvan Sodoma, sumpor je pao s neba i sve je spaljeno. Dakle, ceo taj prostor. I danas kada odemo tamo, to izgleda kao spržena zemlja. Evo, prošlo je od tada, znači od Avrama je prošlo 2000 godina do Hrista i 2000 godina, evo, do danas. 4000 godina je proteklo i tu ništa ne raste do dana današnje. Da li je problem pomiriti starozavetnog i novozavetnog Gospoda ili makar sliku koju stari zavet i novi zavet šalje o njemu? Slika je ista. Oni ljudi koji ne čitaju celokupan biblijski tekst, starozavetni Bog je surov, kažnjava, on preti, on baca munje, on spaljuje kad neko dotakne kovčeg, a novozavetni Bog je ljubav. Međutim, Bog je isti u Starom zavetu i u Novom zavetu. Međutim, kada govorimo o biblijskom tekstu, u Starom zavetu on njih kaže, vuko sam vas užima ljubavi, da dođete k meni. I niste hteli da dođete. Zapravo mi vidimo, kada čitamo istoriju Izraelja, kada čitamo istoriju hananskih naroda, kada čitamo biblijsku istoriju, dakle, koja je tamo opisana, Bog je zaista ostavio ogroman prostor Hanancima, ogroman prostor Egipćanima, ogroman prostor Asircima, Babilonjanima, vremenski okvir im je ostavio da njega priznaju kao Boga Izraela. Međutim, oni to nisu hteli. I nije preostalo ništa drugo nego da se uradi ono što se mora uraditi. I tamo čitamo u starozavetnim prorocima, kaže, jer ide Gospod da obavi posao svoj, neobičan posao svoj. Dakle, Božji posao je da gradi, da izgrađuje odnose, da blagosilja, da čini dobro. Međutim, kada ga ljudi prisile, on mora da uradi ono što mora da uradi. I tu nije reč o Božjoj osveti da je on kapriciozni Bog i da on sad mora nekoga uništiti, nego je reč o tome da ako to ne uradi što on sada kao Bog mora uraditi, onda je sve u opasnosti. I Bog je te drastične mere preduzimao, kao što je Sodom i Gomor, kao što je potop, kao što je kasnije, dakle, uništenje određenih naroda, hananskih naroda, kao što je uništenje Izraelja konačno. To je moralo da se desi jer je dara prevršila meru. Da on nije intervenisao, ništa ne bi ostalo. Dakle, njegov plan spasenja bi bio srušen. I svaki put kada Boži plan spasenja, koji mora da se održi do kraja, koji je garant slobodne volje ljudi, da ljudi mogu dobiti spasenje, svaki put kada sile zla krenu da ga unište, onda Bog mora da interveniše da oni koji su krenuli da Boži plan spasenja, Boži narod unište, onda oni moraju doživjeti uništenje. I to je odraz Božje ljubavi i Božje pravde, jer Bog jeste ljubav, ali je i pravda. I da Bog nije intervenisao unutar istorije xx puta, plan spasenja se ne bi održao i mi bi bili izgubljeni. Ceo ljudski rod bi bio izgubljen trajno, za uvek. Ali je plan spasenja morao biti očuvan do Hrista, da se Hristos rodi, i do njegovog drugog dolaska, da bi se ljudi mogli spasiti. I zato je on morao da radi neobičan posao svoj. Nije bilo izbora. Dakle, ili svi
ili samo neki. Da bi sačuvao većinu koja treba da dobije dar spasenja, neki su morali da plate glavom, jer su išli direktno protiv njega. Za Isusa Hrista gotovo sva istraživanja danas kažu, mada će ovo zvučiti malo plastično, da je najuticajnija ličnost koja je hodala zemljom. Da li je već u svom detinjstvu pojedinim čudima nagovestio šta će kasnije uraditi? Mi imamo u Lukinom evanđelju taj izveštaj, nemamo previše, kaže, dete rastjaše i punjaše se Duha Svetoga. To je rečenica u Lukinom evanđelju koju imamo. I onda imamo taj izveštaj kada su ga roditelji zaboravili u hramu. I onda su se vratili po njega, tri dana su hodali, za tri dana hoda to je 60 km, morali su 60 km da se vrate nazad pešice, i tražili su ga po celom Jerusalimu, nisu mogli da ne nađu, i kada su ušli u hram, on je tamo sedeo, oko njega su sedeli najučeniji ljudi tog vremena, i on ih je podučavao. I onda oni pitaju, kaže, kako ovaj mali, a on mali imao je tad, ja mislim da je imao negde možda 12 godina, kaže, kako ovaj mali dečak ovako zna, niko od nas ga nije poučavao. Međutim, kada Marija kaže, sine, zašto si ti tu, zašto si nam to uradio, on kaže njima, zar vi ne znate da meni valja biti u kući oca mojega? Zato što je on zapravo utelovljen i večni, i kaže, meni valja tu da budem. I sve pouke koje on dao, to je bilo čudo, zaista to je zapisano, da oni su bili šokirani onim što su čuli od njega. Dakle, oni tako nešto nikada nisu čuli. I kasnije, kada počinje Hristova služba, za njega kažu, kada su došli da ga uhapse, kaže, pa on govori kao onaj koji vlast ima. Nikada nismo čuli čoveka da tako govori. I zaista Hristov govor je bio govor čoveka koji vlast ima. Dakle, on je bio božansko, ljudsko biće sve vreme. E sada, nemamo izveštaj ni jedan u evanđeljima da on bilo kakvo čudo činio do trenutka kada je bio uronjen od strane, u 30. godini starosti od Jovana Krstitelja na Jordanu, i onda je otpočela njegova javna služba. Dakle, imamo njegovu službu. On je sa ocem radio, otac je bio stolar, pravili su prozore, stolove i šta ja znam, od drveta, svašta nešto. A onda, od 30. godine, kada je otpočeo službu, kada je došlo vreme da iskupi ljudski rod, u naredne 3,5 godine on je zapravo činio, sve vreme je činio čuda. Kaže, prolazio sela i gradove, pronosio dobru vest evanđelja i činio čuda, isceljivao sve bolesti. Znači, nije bila bolest tog vremena koja nije mogla biti isceljena, a guba je bila smrtonosna bolest tog vremena, kao tumor danas, on bi samo stavio ruku na bolesnika ili bi rekao idi, i on bi bio čist, bio bi isceljen. I dan danas to je moguće. Da li znamo ponešto o periodu, sad nadam se da će biti tačno, od 12. do 30. Hristove godine? Nemamo nikakav izveštaj u evanđeljima, niti bilo u poslanicama kasnije, koji opisuju taj period njegovog života. Dakle, mi nemamo izveštaj. Izveštaj o njemu onako, kako da kažem, rapidno izveštaj o njemu počinje da raste od trenutka kada je došao na Jordan i kada ga je Jovan Krstitelj uronio u vodu, kada ga je krstio i kada je Duh Sveti sišao na njega i kada ga odveo u pustinju da ga đavo kuša. I sva, mislim, do duše Jovan ne, ali Matej, Marko, Luka izveštavaju o tom događaju. Dakle, sva četiri evanđelja izveštavaju taj događaj kako se odigrao. Volio bih pre same Isusove sudbine i stradanja na krstu da se dotaknemo i pojedinih ličnosti. Kako vi gledate na Pontija Pilata? Zato što, recimo, neki istorijski zapisi kažu da je zaista postojao, ali da je po svojoj prirodi bio znatno suroviji nego što je u Svetom pismu prikazano. Pontije Pilat je bio namesnik, znači upravitelj čitave te regije, Palestine, ali ne samo Palestine, nego Palestine, mislim Izraela, nego i šire. On je bio u Jerusalimu, je stolovao, dakle tamo se nalazila i njegova sudska stolica. Tako da je on bio surov i naravno Hristova, kada je došlo do trenutka da on pokaže svoju moć, on je imao moć da oslobodi Hrista. On kaže, zar ne znaš da ja imam moć, imam vlast da te pustim? A Hristos kaže, ti imaš vlast ne zato što je ti imaš, nego zato što ti je od ozgodana, zato što ti je Bog dao da ti sad imaš vlast nad mnom. Kaže, kao što ti imaš svoje legije vojnika koji možeš da zapovedaš, tako ja mogu da zapovedim mojem legionu, ali moje carstvo nije od ovoga sveta, jer da je od ovoga sveta, moji vojnici bi me odbranili, znači anđeli bi ga odbranili. Međutim, Pilat je imao veliki respekt, jer sve vreme Hristove službe Pilat je slušao o čudima
koje je Hristos činio. To nisu bila mala čuda. Dakle, otvaranje oči slepima, vaskrsenje sina one žene jedinca, zatim vaskrsenje Lazarevo, koji je bio 4 dana u grobu, zatim čišćenje gubavih ljudi i pomaganje rimskim vojnicima koje, čije sluge on iscelio, to je sve on to znao, službe bezbednosti i onog vremena su postojale kao službe bezbednosti i ovog vremena, tako da su oni imali sve te informacije. Rim je imao informacije o Hristu, ko je Hristos, kakav je on, šta on radi, da li se on bavi politikom, jer Hristos je bio takva ličnost u političkom smislu rečeno da se oko njega okupljalo ogromno mnoštvo i narod ga je smatrao mesijom. Za rimsku imperiju mesija onog vremena je predstavljala politički izazov. Veliki politički izazov. Međutim, Pilat je ipak imao ogroman respekt prema njemu, jer je on video da Hristos kao Mesija se ne ponaša kao zemaljski pomazanik, nego kao nebesko biće. I kada, recimo, njegov istoričar Josif Flavije, koji je bio letopisac, zapravo biblijski termin, koji je opisivao događaje, kaže, u vreme Pontija Pilata je živeo čovek koji se zvao Isus, kaže, ako uopšte možemo da ga nazovemo čovekom, jer je on bio mnogo više od čoveka. Dakle, neki su ga smatrali da je prorok, neki su ga smatrali da je on vaskrsli Ilija, da je vaskrsli Jovan Krstitelj, međutim, on je bio božansko-ljudsko biće, mnogo više od svega toga. Tako da je Pilat imao respekta za njega, zato što se Hristos, kada su uzeli, recimo, fariseji novčić i pokazali, kaže, da li treba plaćati porez Cesaru, to jest Cezaru, Hristos kaže, dajte mi njegov novčić, i oni mu daju novčić, kaže, čiji je ovo lik na ovom novčiću, a bio Cezarev lik, kaže, što je Cezarevo, podajte Cezaru, a što je Božje, podajte Bogu. Tako da on, njegove službe bezbednosti su znale da se on ne bavi državnim pitanjima ni na koji način. On je imao isključivo tu duhovnu dimenziju da duhovno vrati Izrael Bogu, što naravno Izrael nije trebao. Da li su Juda i Petar među najtragičnijim likovima ili ličnostima u Bibliji? Da li je makar teoretski postojala mogućnost da Juda nakon Hristovih reči Hrista nizda, da ga se Petar 3 puta ne odrekne? Što se tiče Jude, njegov slučaj je jako interesantan. Zašto se sa Judom tako sve loše odigralo? Razlika i koja je razlika između Jude i Petra? Kada je Hristos imao posljednju večeru, posljednju paskalnu večeru sa učenicima i kada je uspostavio novi zavet, ova čaša je krv novoga zaveta, ovo pijte meni za spomeni, kada je slomio hleb i dao im, jedite, ovo je moje telo. Juda je imao plan da natera Hrista da se predstavi kao Mesija. I s obzirom da on hteo da manipuliše Hristom, on je hteo da komanduje njime, on je hteo da Hristos, Ješua Hamašijah, radi ono što on hoće. I kada je Hristos umočio hleb u vino i dao Judi, kaže, tog trenutka je Satana ušao u njega, demonski duh je ušao u Judu. I od tog trenutka kada je Juda je tražio priliku da izda Hrista, kada je demon ušao u njega, za Judu više nije bilo povratka. Zašto? Kada je Juda došao u Getsemanski vrt, u taj maslinjak gde je Hristos bio s učenicima, i kada je poljubio Hrista, Hristos ga pita, Juda, zar poljupcem izdeješ sina čoveče? Zar me poljupcem izdeješ? I on je kazao, to je taj, hvatajte ga. Kada je video Juda posle toga da se Hristos ne brani, da se prepustio sudu Rima, on se obesio. Kaže, on je teo da vrati novac i vratio je novac sveštenicima i kaže, zaludno sam izdao krv pravu, ali se Juda nikad nije pokajao, zato što je Juda bio visoko obrazovan i on je želeo da komanduje Hristu, da Hristos radi ono što on misli da treba, a Hristos je došao da vrši volju Božju. I zato je Juda tragičan lik i zapravo ljudi koji pređu tu liniju, a Juda je bio sve vreme sa Hristom, 3,5 godine je bio sa Hristom, slušao je, gledao je, mogao je da ga dotakne i dodirivao ga je i verovatno su bili stalno zajedno i pričali, ali je ipak Juda odlučio da radi suprotno od onoga što je Hristos podučavao.
jer kaže moje carstvo nije od ovoga sveta nego od onoga sveta, a Juda kaže ja ću da dokažem da je tvoje carstvo od ovoga sveta. Njegov postupak je to hteo da natera Hrista. Što se tiče Petra, za njega nemamo izveštaj da u njega ušao demonski duh, ali Petrova slabost je bila šta ljudi misle o njemu. I kada su Hrista uhvatili u Gecimanskom vrtu, kada je odsekao uvo ovom prvosveštenikovom sluzi, pa je Hristos uzeo uvo i malo je oduvo prašinu od njega i stavio ga tu i ono je opet bilo, nije bilo ušivanja. Momentalno je uvo bilo vraćeno tu gde treba da bude. I kada su ga pitali, video sam te u vrtu, bio si s njim, on se bojao, aha, sad će i mene da uhapse, izlostavljaju, kaže, ne, ne poznajem ga. Pa onda drugi kaže, a, pa kaže, govor te tvoj izde, bio si s njim, on kaže, ne, ne poznajem ga. I treći put se odriče Hrista i Hristos gleda u njega i Petar je shvatio da je prešao granicu. Petrov problem je bio njegov ego, šta ljudi misle o njemu. Čak i kasnije on imao sličan problem i to vidimo da ga je apostol Pavle jako kritikovao o tome, ali njegov problem je bio njegov ego, šta ljudi misle o njemu. I kada su Hrista zlostavljali tamo pred prvosveštenikom i sve to što se dešavalo, on je jednostavno smatrao da on ne treba da bude kao on. I odrekao ga se. Toga se odrekao tri puta. I javno ga se odrekao. I Hristos je morao s njim posle toga da razgovara direktno. Da ga pita, Petre, da li ti mene, ahavah, da li me voliš više nego ovi ostali? On kaže, ti znaš da ja tebe, ahavah, da te ja volim. Pa ga opet drugi put pita, pa ga treći put pita. Kaže, zar ti mene samo voliš kao svi oni? Kaže, ti znaš, Gospode, da sam ja samo čovek. I da samo toliko mogu. Petar se više nije uzdao u sebe. I to je taj... Tako da njih dvojica, Juda, on se nije pokajao, nije ni mogao da se pokaje, jer u njemu bio demonski duh. Jer sam je kriv za to, a što se tiče Petra, on se pokajao i gorko se pokajao za ono što je uradio i Bog mu je dao šansu, onda mu kaže, pasi ovce moje. I kada mu Hristos kaže, pasi ovce moje, njemu je pao kamen sa srca, kaže, šta će biti sa njim, pita za Jovana, kaže, šta tebe briga, šta će biti sa njim? Ako ja hoću da on ostane živ do mog dana, kaže, što si ti oko toga brineš? Petar je imao problem, veliki problem sa svojim egom. Kada kažete da se Juda nije pokajao i da se nije mogao pokajati, da li postoji pokajanje nakon smrti? Ne. Zašto se Juda nije mogao pokajati? Zato što kasnije čitam u Pavlovim poslanicama da postoji hula na oca, hula na sina, a i sam Hrist kaže to i postoji hula na Duha Svetoga. Kaže, Hristos je ko pohuli na Duha Svetoga, njemu se ne može oprostiti ni na ovom, ni na ovom svetu. Kada je Judu napustio Duh Sveti, u njega je ušao demonski duh. Kada je Saula napustio Duh Sveti, u njega je ušao demonski duh. I više nije mogao da se vrati Bogu, ni na koji način. Otišao kod vračara u Endoru i tako dalje, i tako dalje. Tako da ovaj svet se danas nalazi u nekom sličnom izazovu kao što se desilo sa Judom tog vremena. Ako ljudi odbace delo Duha Svetoga, rad Duha Svetoga na njihovom srcu, da se okrenu ka Bogu, da prihvate Hrista, da prihvate njegovu žrtvu, njegov plan spasenja onako kako ga je Bog odredio, ako ljudi tu budu odbili, a tekst kaže da će odbiti, desit će se isti fenomen kao sa Judom, bit će zaposednuti demonskim duhovima. I Biblija o tome govori. Biblija govori i o samom Isusovom stradanju. Tako je. Kako je ona izgledala? Najveći deo novozavetnog teksta, kad govorimo o evanđeljima Matej, Marko, Luka i Jovan, je posvećen posljednjoj nedelji Hristovog života. Njegovo stradanje je opisano, dakle, svaki evanđelista je opisao ono što je njega impresioniralo. Matej je Hristovo stradanje opisao na način da ga Jevreji mogu razumeti, Marko je pravio onako čistu hronologiju, Luka je kao lekar više gledao na to. Ali ono što je zajedničko za Hristovo stradanje, prvo, kada su ga uhapsili u Gecimanskom vrtu, onda su ga odveli kod Ane, pa kod Kajafe, da bi ga osudili, pa su ga vodili do Iroda, pa su ga odveli kod Pilata, i Pilat je na svaki mogući način pokušao da ga spasi. Dakle, on se baš, napredno, on kaže, on pita Hrista, kaže, jesi ti car? Pilat pita, to recimo Jovan opisuje taj detalj. Kaže, Hristos njemu kaže, ja jesam car, ja sam zato rođen da budem car, ali moje carstvo nije od ovoga sveta. Kaže, kada je Pilat čuo to,
da njegovo carstvo nije od ovoga sveta. On se još većma pobojao da ga osudi jer je video da su se ovi zaverili da ga on mora ubiti i tražio je na svaki mogući način da ga oslobodi. Međutim, pošto je našo tu zgodnu priliku, uzeo je najgoru Barabu, tako se zvao taj Baraba, tako mu bilo ime Baraba, koji je bio ubica i ubio je neke rimske vojnike tamo i kaže, koga hoćete da vam pustim? Ješu iz Nazareta, vašeg cara, ili da pustim Barabu, tog čoveka ubicu, krvoločnog. I sveštenici koji su bili dole u narodu, oni su podstrekivali naroda viče da Hrista razapne i oni su vikali, loboto, razapni ga. Kaže, a šta da radim sa ovim? Kaže, njega pusti. I narod je izabrao, kada je Božji narod, jevrijski narod, bio u prilici da izabere između Mesije i ubice, oni su izabrali ubicu da bude pušten. I pita Pilata, šta da radim sa Hristom? Kaže, razapni ga. I onda Pilat traži vodu i on pere ruke u vodi i kaže, krv ovoga pravednika nije na meni. To je vaš zahtev. I predao ga je, jer sad, ono što nije trebao uraditi svakako, a to je da bude bičovan. On je dobio 39 udaraca pred samom Pilatovom sudnicom. Vezali su mu ruke za onaj stup, to smo gledali u Pasiji, ali ne baš tako brutalno kako je tamo Mel Gibson u svom filmu prikazao. I onda su ga šibali 39 udaraca, sada ne objašnjavamo. Međutim, ti udarci nisu morali doći na Hrista. Nije morao biti šiban. I kada su ga išibali tamo pred Pilatom i kada su ga ponizili, onda su stavili taj krst na njega da ga nosi do kostornice i to nije nešto daleko od same te sudnice, negde oko 1200 koraka. I onda je došao čovek koji je tu bio slučajno u prolazu, pa su njemu stavili krst jer Hristus ga nije mogao nositi fizički posle bičevanja i odneli su ga do Golgote gde su prikuvali Hrista za krst i njegove noge. I to se desilo u 9 sati ujutru. I do 12 sati oni su bili tu i smejavali ga i vikali su, ako si ti Mesija, siđi s krsta. Jednostavno, Satana je bio sve vreme tu prisutan i želeo je da Hristos siđe s krsta. On je znao, ako Hristos ostane do kraja na krstu i završi ono zašto je došao, da je on njegov svet izgubljen. U 12 sati, tačno kada je bilo sunce u zenitu, sunce je ugasilo svoju svetlost. Nema svetlosti. Ni sunca, ni meseca, ni zvezde, to je trajalo do 3 popodne. I u 3 popodne, kada se mrak sklonio, dakle, nad svetom, oni su opet gledali krst i Hristos je uzviknuo, oče moj, oče moj, zašto si me ostavio? I snažnim glasom je uzviknuo i predao svoj život Bogu. Jer on je rekao, Sin čoveči ima vlast da svoj život položi, ima vlast da ga uzme nazad. I on je mogao da siđe s krsta, kada su oni njemu vikali, ako si sin Boži, ako si to što jesi, siđi s krsta, on je mogao da siđe s krsta, ali bi svi mi bili uništeni. Za njega je bila odluka hoće li sići s krsta ili da ostane na krstu i da plati visoku cenu. Šta se desilo kada je Hristos visio na krstu? Zašto je to moralo tako da se desi? Nijedan ga nije osudio za greh i niko nije mogao da dokaže nikakav greh. On je bezgrešni Boži sin. Kada je otišao na krst, on je sve grehe sveta je otac stavio na njega. I on je 3 sata tame Boži gnev je bio na sinu. Kada čitamo 22. psalam, mi vidimo šta je Bog uradio. Ili Isaija 53. poglavlje kaže, on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naša bezakonja. Kar beše na njemu, našega mira radi. Ranom njegovom mi se isceli smo, a Bogu bi volja da ga bije. Ko je kaznio Hrista na krstu? Bog nebeski je kaznio Hrista na krstu. On je postao Adam, čovečanstvo. I sav Boži gnev za celokupan ljudski rod je došao na krst, na Hrista. I to je ono što je izliveno na njega. I kada je Hristos ispio čašu gneva Božeg, jer se on u Getsemanskom vrtu molio, oče, ako je moguće da me ta čaša mimoiđe, ako je moguće da ja na taj način iskupim svet, ali nije bilo moguće drugačije. I kada je Hristos uzviknuo, svršeno je, on je iskupio čovečanstvo. Naši grešni životi su svi bili stavljeni u Hrista. Od Adamovi dana do njegovog drugog dolaska. Dakle, svi gresi, svih ljudi su bili stavljeni na Hrista i Boži gnev je bio na njega, na krstu, slomljen. On ga je slomio. Kaže, a Bogu bi volja da ga slomi, da ga da na muku. Kad položi život svoj, videće natražje svoje.
kad je Hristos uzeo grehe sveta i kad je iskupio ljudski rod, onda je izgovorio svršeno je, telestai, i piše u grčkom jeziku, i tada je predao dah života Otcu i mi smo iskupljeni. Šta se tada desilo? Mi smo dobili njegov nepozajmljeni božanski život, bezgrišni. I svako ko veruje u njega je dobio njegov nepozajmljeni bezgrišni život. Zato je ključ Hristos svega. Ko veruje sina, on kaže ima život. Ko ne veruje sina, nema života u njemu. Dakle, ključ je ono što je urađeno na krstu. To je najveći događaj koji je promenio tok ljudske istorije i čitave tvorevine Božje. Kada je stvoritelj neba i zemlje visio na krstu i postao greh i očistio čovjeka od greha na taj način, a njegov nepozamljeni božanski život dao onima koji su grešnici da budu preporođeni za večnost. To je ono što se desilo na krstu i zato je Hristos promenio istoriju, zato živimo u hrišćanskoj eri. To nije slučajno rečeno, čak i protivnici njegovi to ne mogu negirati. Nije nova era, nego hrišćanska era. Zato što je Hristos promenio tok ljudske istorije i našu ličnu istoriju, pojedinačnu, svakog od nas koji hoćemo da ga verujemo. Koji neće da ga veruju, oni su svejedno već osuđeni. Za njih nema nada. Ono što se također dogodilo na krstu jeste Longinovo koplje, ono što se dogodilo na putu do krsta jeste Torinsko platno. Tako je. Dakle, što se tiče Longinovog koplja, dakle, kada je rimski centurion, pošto je dolazio šabat, i da ne bi ostali razapeti na krstu, oni su tražili Jevreje da im se slome kosti. I oni maljem uzmu, slome im kosti, oni umru trenutno od bolova. Znači, to je I kad su došli do Hrista, on je već bio mrtav. Sada ovaj centurion kaže, pa mrtav je, nećemo mu lomiti kosti. A proročanstvo kaže da mu se ni jedna kost ne prelomi. I onda odlazi kod Pilata i kaže, pa on je umro. Kaže, kako umro, ne može da bude, mislim, za 6 sati on je potpuno zdrav, nije mogao da umre. Ali zato što je on položio svoj život, on jeste umro zato što je on položio svoj život. I centurion se vraća i uzima koplje i probada tu stranu i nije ga on ubio kopljem. Hristos je već bio mrtav. I kada je probao tu srce njegovo, onda je potekla voda i krvi to je palo dole na kopče. Gledajte, sada ne objašnjam, Ron Wyatt je to jako lepo objasnio i to možete vidjeti tamo. On je, dakle, na taj način iskupio ljudski rod. Kad je Hristos izgovorio svršeno je, desio se strašan zemljotres. I zavesa u hramu se pocepala. I ceo Jerusalim se tresao, ceo svet se bukvalno tresao kad je on izgovorio reči svršeno je, kada je predao život Otcu. Kada je ustao iz groba, on je bio uvijen u to platno. To je to takozvano danas Torinsko platno koje se čuva u Torinu, valjda zbog toga se tako i zove. On je prošao kroz, što bi rekao Šarić, on je propao, kvantno je propao kroz to platno, zato što je on ustao u proslavljenom telu. To je isto ono što će se desiti sa nama kada Hristos dođe, mi smo sada u ovom telu. Kada dobijemo proslavljeno telo, mi ćemo kvantno proći kroz odeću koju budemo imali u tom trenutku, ali ćemo dobiti novu blistavu odeću božansku, baš kao što se s njim desilo. Tako da Torinsko platno je dokaz njegovog vaskrsenja, jer on kroz to propao ili prošao, bukvalno kvantno. Isto na krstu kada je umro, on je iskupio ljudski rod. Tako da, ta dva događaja, njegova smrt na krstu Golgote i njegovo vaskrsenje je promenilo našu sudbinu. Smrt je otkupio čovečanstvo, a vaskrsenje je garant da i oni koji su umrli da će živjeti večno. Zato on mogao da kaže tu rečenicu i niko pre njega i posle njega. Ja sam vaskrsenje i život. Ako ko i umre, živeće. Upravo je tih 6 časova od 9 do 3 popodne koje ste pomenuli određenim ljudima kasnije i pisima dalo mogućnost da naprave temelj za priču po kojoj Hristos nije preminuo na krstu jer je potrebno 2 do 3 dana i da je svoj život nastavio u Kašmiru. Tako je. Kasnije i da se oženio. Tako je. Dakle, to je ta priča da se on samo onesvestio na krstu, ali to koplje koje je prošlo kroz njegova rebra, dakle, ne stoji ta priča. Druga stvar, kada je on ustao iz groba, tu su bila 2 anđela, dakle, jedan od njih je bio Gabriel, vrlo verovatno je bio Gabriel, ovaj drugi ne znam ko je, nemamo ime, ali Gabriel je sve vreme uključen u njegovo utelovljenje, sve vreme njegove službe, on je uključen u tu službu. I nakon vaskrsenja on se pojavljuje učenicima nekoliko puta. Tako da ta priča da se on je svestio, dakle, on se pojavljuje, recimo, on je ušao u prostoriju kroz vrata koja su bila zaključena. I kaže, dotakni me, ja sam krv i meso, dakle nisam duh, nisam providno biće, ruah nefilim, kako su oni smatrali u to vreme.
I njegov boravak u Kašmiru i sve ostalo, to nema nikakve veze sa biblijskim tekstom. I onda kada se vazneo na nebo, bilo je prisutno 500 očevidaca. I to je naravno zapisano u evanđeljima i u delima apostolskim imamo taj opis koja su pisana nešto kasnije i neko bih od tih 500 rekao da to nije bilo. Međutim, ne postoji ni jedan izveštaj u tom vremenu da je zapisano nešto tog tipa. To su kasnije celu tu priču ubacili gnostici koji žele da spoje istočnjačko učenje sa hrišćanskim učenjem, a to ne može. Što kaže Šojić, ne može slonče u lonče. Ne može, jednostavno, te dve priče su dijametralne. Istočnjačko učenje je od samog Satane, Balzevula, dakle, svi ti njihovi bogovi su zapravo on, a ono što govori Biblija i ono što govori o Hristu, to je plan spasenja, koji je temelj, sigurnost da ljudi dobiju dar večnog života. Bez toga nema večnog života, bez Hrista. Jer on je otkupio ljudski rod na krstu i on je vaskrso i garant je vaskrsenje. Kada je on ustao iz groba, nije sam ustao, mnogi grobovi su se otvorili kao, kako da kažem, to je nešto kao prvina, kao predujam onoga što će se desiti u vreme njegovog drugog dolaska. Da li znamo koja je sudbina duše Pontija Pilata? Za samog centuriona znamo da se kasnije okrenuo veri i da je postradao. Njemu je odsečena glava. Da. Što se tiče Pontija Pilata, on, njegova sudbina od trenutka kada je Hristos razapet je išla samo niz brdo. Tako da je on završio, ja sam negdje čitao, sad ne mogu da setim, nisam ni skoro to čitao, završio je vrlo, vrlo loš. Dakle, nije završio dobro. Dakle, kada gledamo istorijski šta se s njim desilo, ništa dobro se nije desilo. Zato što je proklet onaj koji izdaje krv pravu. On je imao priliku, i Rim je imao priliku da se proslavi i da odbrani pravdu i Hristos bi na drugi način iskupio ljudski rod, ali ne, on je uradio to što je uradio, zato što oni su rekli njemu, ako ga njega ne predaš na smrt, mi ćemo te tužiti Cesaru, jer on uspostavlja drugo carstvo, a ti to podržavaš. I Pilatu je mnogo bilo bitnije njegovo političko carstvo i politički, on je bio guverner čitavog tog prostora, negoli da spase Božjeg sina. Sada ja to još imam nekoliko kratkih pitanja. Za sam kraj, koliko je samu veru ukaljalo delovanje određenih religijskih radnika, da sada to malo razdvojimo, pa recimo, mnogi kažu da je car Konstantin bio zapravo puno više krvolok nego hrišćanin. Pa car Konstantin je bio Konstantin, naš Nišlija, dakle s ovih prostora je čovek, ali on je imao neku bitku, sad ja da ne ulazim u te istorijske podatke, istoričari neka to govore, i onda je sanjao da će u ime krsta, tada je krst uveden zvanično, jer do Konstantina hrišćanska crkva, apostolska crkva se nije identifikovala sa Hristom kroz krst, kroz simbol krsta. Jednostavno nije bilo te vrste identifikacije. Međutim, Konstantin uvodi krst i ne samo da uvodi krst, on uvodi nedelju kao obavezni dan za svetkovanje umjesto šabata kojeg su imali hrišćani i jevreji toga vremena. Mada su jevreji stalno imali pobune, recimo, u prvom veku, u drugom veku, i onda da bi se hrišćani distancirali od jevreja, oni su počeli da svetkuju šabat i nedelju u vreme tih gnostičkih dešavanja. Tako da je hrišćanska crkva malo po malo od Konstantina pogotovo se udaljila jako mnogo od izvornog biblijskog učenja. Tako da ono učenje, apostolsko učenje, starozavetno učenje, evanđelja, poslanice, sve što imamo, jednostavno crkva danas se drži samo jednog malog delića toga. Više simbolično negoli suštinski. Ono što također možemo čuti jeste pitanje zašto Gospod daje dopuštenje da određeni ljudi idu po svetu i pod plaštom njegovog imena čine zlo i ubijaju druge. Da, zato što zlo vlada ovim svetom još uvek. Jer Hristos kaže ide knez ovoga sveta i u meni nema ništa njegovo. Tako da ljudi kojima gospodari knez ovoga sveta, Satana, oni svakako čine zlo i recimo Hitler, malo nije samo Hitler, ima ih jako mnogo unutar istorije koji su to činili, dakle, Napoleon ništa bolje nije bio i on je bio
grozan kao imali vladar. Imali smo čak i širenje vere mačem. Jasno vam je da, što to, je rađeno u Južnoj Americi. E sad, to je interesantno, da, u Južnoj Amerika i ubijani su Indijanci i svašta, čitav genocid je urađen tamo nad narodima. I sada često je za Amerika, hrišćani su imali krstaške ratove. Hrišćani su imali 3 krstaška rata, a muslimanski svete 2500. I od jednog malog prostora zauzeli su danas ogroman deo sveta. Tako da, kad govorimo o krstaškim ratovima, nije ih bilo nešto previše i nisu bili, to su više bili pljačkaški pohodi toga vremena, manje da oni šire hrišćanstvo ili da ga odbrane. To je čisto idemo u rat da opljačkam. A šta se krije iza dečije krstaškog rata? O njemu nije govoreno nešto previše, a ostaje zabeleženo u istoriji. Ja stvarno nemam tu informaciju. Šta god da bi rekao, verovatno bi promašio skroz. Ne znam o tome stvarno ništa. Ok, evo, za sam kraj, pošto ste rekli da zlo trenutno vlada ovim svetom, gde čovjek može naći neko svoje utočište i koji je najdelotvorniji način da sačuva porodicu na okupu i na prvom mjestu sebe? Da, to je dobro pitanje. Hristos kaže u svetu ćete imati nevolju, a u meni ćete imati mir. Jedino mjesto gde možemo da nađemo mir, da sačuvamo sebe i porodicu je kraj nogu Hristovih. A to je moguće samo kroz svetu Božju reč Bibliju, kroz molitvu, kroz taj bliski odnos sa stvoriteljem neba i zemlje, jer ovaj svet vidimo da se baš uprilično raspada po svim šavovima i gde naći sigurnost, stožer, znači Hristos kaže hodite k meni svi koji ste umorni, natovareni i ja ću vas odmoriti. I posljednja rečenica Biblije jeste i duh i nevesta govore dođi i koji čuje neka govori dođi, dođi i ko hoće neka uzme Maim Haim, vodu života koju nebo nudi, koju Hristos nudi, zabadava. Hristos je, dakle, rešenje za krizu, pojedinačno rešenje za pojedince, što se tiče ovog sveta, on jeste rešenje u njegovom drugom dolasku kada će biti stvarni reset. Ovo je sada samo dečja igra, ali kada Hristos dođe, to je onaj pravi reset. Tako da je Hristos, kako kaže knjiga Otkrivenje, prvo poglavlje, ja mislim da je 12. ili 8. stih, kaže ja sam Vea Alef, Veatav, ja sam prvi i ja sam posljednji. I osim mene nema drugoga. Tako da sa njim sve počinje i sa njim sve završava. Zato je Hristos rješenje, u stvari biblijski gledano, Hristos je rješenje za problem sa kojim se sve danas suočava. Gorane, hvala vam puno za ovaj razgovor. Hvala i vama što ste me pozvali. Poštovani gledaoci, pratili ste intervju produkcije Balkan Info, hvala vam na pažnji i prijatno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.